Dobroveč, ja sam Danica Nikolić. Najveća regionalna trka talenata može da počne. Poslednjih nekoliko meseci sigurno ste videli reklame za iDJ Show i pitali ste se o čemu je reč. Ukratko, danas ste niko i ništa u svetu show biznisa ukoliko vas nema na televiziji i na društvenim mrežama. Pregledi, lajkovi i šerovi, sve se to računa. I zbog toga je iDJ ekipa odlučila da napravi show u kome će spojiti svet televizije i digitalnih medija i gde će pružiti šansu mladim i talentovanim izvođačima da naprave uspešne karijere. Sve počinje večeras sa audicijama na kojima će iDJ koučevi odabrati najbolje kandidate koji će postati iDJ zvezde. Vreme je da vam predstavimo prvog iDJ coacha i njegovu ekipu. U svet muzike sam počela da ulazim postepeno. Imala sam 10 godina kad sam bila na Rijaninom koncertu. Gledajući je na sceni, rekla sam sebi, to je to, ovo je moj san. Moj put nije bio ni brz ni lak. Jednog dana sam presekla u svojoj glavi i rekla sebi da je ovo prilika mog života, da moram da grizem kako znam i umem. Nikad nisam ni pomislila da odustanem. Mnogo puta sam zbog novinskih natpisa pala psihički. Nisam bila spremna za tu stranu posla. Uvek se iznova dignem. To je poenta cele ove priče. Moraš da znaš da ništa nije lako. Sve loše što se desi je nova lekcija, a sve lepo je nagrada od Boga jer smo bili jaki da prihvatimo te lekcije. Volim muziku, scenu, kamere. Kada dođeš do određenog nivoa, osetiš da te ljudi vole. Moji fanovi su zaista vatreni. Ljubav koju ja osjećam od ljudi je neprocenljiva. Sa druge strane ima i velikih izazova. To što svako može da te komentariše. Šta god da uradiš, tri puta je gore nego kada bi to uradila osoba koja nije poznata. Moraš mnogo da radiš na sebi da te to ne bi pogađalo. Kada osetim pritisak, moram da dam sve od sebe, a to nekad iscrpljuje. Ponekad za tri dana promenim tri države. Nastupam ponekad i kad mi nije do toga, ali to znam samo ja. Ljudi oko mene to ne smeju da osete. Ako si u ovom poslu, moraš da daš dobru energiju i da sijaš na bini, da budeš ono što su ljudi navikli da budeš. Ipak, ne mogu da opišem osjećaj koji imam kada ljudi pevaju moju pesmu. Svakim nastupom sam sve jača i ponosnija. Od nas milion, ja sam izabrana. Zato ne smem da odustanem. Mladima koji žele da krenu mojim putem, želim da kažem da sve što je suđeno, to će i doći. A kada dođe, nemojte nikad da zaboravite ko ste. Danas ste gore, sutra ste dole. Najveći uspeh će vam biti da sačuvate ljude koji su bili uz vas kad ste bili dole, a to su prijatelji. Ovaj posao odnosi svo slobodno vreme. Za stvari koje nisu karijere često nemam ni malo vremena. Sve zavisi da li pripremam neki projekat, da li imam više nastupa. Navikla sam na takav život i ne bi ga menjala sa onim pre. Moja najveća želja je da jednog dana dobijem svoju naslednicu i naravno veliki solo koncert. Da bi neko uspeo u ovom poslu, po mom mišljenju mora da ima tri osobine. Požrtvovanost, upornost i autentičnost. To je ono što ću tražiti u takmičarima iDJ Showa.
Sigurna sam da će prva sezona IDJ Show ostaviti veliki trag na muzičkoj sceni. Svi smo mi ovde s ciljem da pronađemo novu muzičku zvezdu. Mi smo toliko talentovana nacija i sigurna sam da se u čitavom regionu nalazi i skriva ozbiljan talent. Želim kandidata koji želi da sarađuje, pre svega sa mnom, koji ima energiju, koji želi da gine i kao to je to, pojavio sam se ovde da osvojim sve vas, čitavu Srbiju, region. Budem li osetila da ima to u sebi, to je to. Ja sam ovde sa ciljem da me neko obori s nogu, da se pojavi možda nova Džehvi i da ja kažem to je to, mala. Prepuštam ti svoje iskustvo i puštam te da možda ne može odmah da bude, ali za par godina kada i ti stekneš iskustvo budeš nova Džehvi. Naoštrila sam se i spremna sam da svojim likom i delom zabiberim celu ovu priču. U prvoj epizodi kandidati će stati ispred Teodore Džehverović i njenog tima. Ona je večeras tu sa Markom Morenom i Vuksanom Bilanovićem. Dobroveče svima, kako ste? Dobroveče, Danice. Teodora, moram da priznam da izgledaš sjajno. Hvala ti najljepši, ti također. Hvala vas. Potrudila sam Hvala. Se. Kako se ti osjećaš? Ja se osjećam odlično i moram da ti kažem da sam vrlo uzbuđena što počinjemo prvu sezonu IDJ Showa, ali moram sad tebe da pitam, da li se bolje osjećaš na mestu IDJ coacha ili na ovoj poziciji gde stoje takmičari, gde si bila pre 7 godina? Znaš kako, veća je odgovornost ovde, a veća trema je tu, svakako. Zato što, ajde ovde mogu da pogrešim i oprostit će mi ljudi, a kada si tu, ne smeš da pogrešiš. Šta je to što će biti presudno da izabereš takmičare? Pa, svakako oni koji su već ovde su negde odabrani i imaju smisla, naravno, za muziku. Tako da, ono što je meni najbitnije jeste taj stav, pojava, da me kupe kada se pojave ovde, a to ima mali broj ljudi, tako da meni će to biti presudno. Naravno, ja kao ljubitelj plesa, mora osoba da zna da se kreće mora će da bude dobar performer, jel? Pa vidi, ne mora svako sada da igra kao koreografija, ali mora da ima te neke stavke, znaš. Ples, normalno, prvo mesto muzika, pevanje, ples, stav, želja da uspe, uporno, znaš, mnoge stavke mora da popuni ta neka osoba, ali polako. Znaš. Tražit ćeš sve ono što si ti dala publici, jel? Svakako, uvek me intuicija pratila i ja sam pratila nju. Tako da neka moja intuicija i ovde presudi. Neka bude tu. Marko, moram i vas da pitam i Vuksana. Kako ćete pomoći Teodori? Šta će to za vas biti presudno? Apsolutno konstruktivnim razmišljanjem. Onima što ćemo sažeti od kandidata koji će se predstaviti pred nama. Apsolutno ćemo joj dati podršku sa neke, ajde da tako kažem, sudijske i profesionalne strane. Onoga što radimo već godinama i mi smo profesionalci u tome, daćemo i neki sud da lakše se odabere tog pravog. Da li će Teodora, moram i vas da pitam, da li će Teodora vas lako prepustiti drugim takmičarima? Šta mislite? Mi smo se previše vezali ovih nekoliko godina i naučili smo, iako možda u početku nismo znali, da se dopunjujemo i funkcionišemo kao jedan organizam, tako kažem. Tako da, ovo je više pitanje za nju, ali mislim da sam ja ovim nekako dao odgovor, tako da... Ok, ljudi, da vas ja ne zadržavam više, prva grupa je spremna da izađe ispred vas i da vam pokaže šta su sve to pripremili, ali ja pre toga moram da predstavim samo svog voditelja, svog partnera voditelja, koji je u Green Roomu i koji znam da je ovde, da bi ga ti zapratila na Instagramu. Hvala. Da. Znači, on je A koja osoba ćeš da nam otkriješ? U pitanju je jedan vrlo šarmantan mladić, znate ga sa društvenih mreža, verovatno. Dobro. Ima neku jednu specifičnu frizuru. Da li ti možda nešto to bliže već? Da nije možda, vaj. Vaj. Hajde sada da idemo kod njega da vidimo kako je stanje u Green Roomu i kakva je atmosfera tamo. Danice, hvala ti za ovako divnu najavu. Evo smo sad sa prvom IDJ grupom u Green Roomu. I mislim da nisi totalno pravo to što si rekla za Teodoru. Nisam ja samo zbog nje ovde. Ja sam malo i zbog tebe ovde, Danice. Kako se osjećate, ljudi?
Super, uzbuđeno. Malo uzbuđeno. Malo uzbuđeno. Vi ste prva IDJ show grupa. Probijamo led. A se osjećate malo počastvovanim, ono, ipak ste prvi. Pa kako? Kako bez toga? I to ne samo što su prvi. I to ne samo što ste prvi. Nego ste internacionalni. Kako ste zoveš? Elena Milošević. Elena, kako si danas? Ti. Ja sam fenomenalno. Super. Mogu da se predstavim? Možeš, evo, predstavi se slobodno. Super, pošto ste već čuli ime i prezime, ja sam Elena, dolazim iz Beograda i imam 19 godina. Uuu, isto smo godišta, to mi se isto smo. Odakle si ti? Novi Pazar, brat. Novi Pazar? A... Kako se osjećaš? Pa, znaš kako? Dobro je. Trema malo, a? Pa, pa malo trema, ali dobar feeling. Dvim ruke. A malo se treze, malo se treze. Kako ste osjećaš, odakle ste? Pa ja sam uzbuđen, vrlo sam uzbuđen, dolazim iz Slovenije. Ređić Edvin se zovem, 19 godina imam i došao sam da pokidam. I on je isto moje godište, šta je ovo danas? Ono je neka konekcija na tom nekom kao godište nivou. I ja mislim da, ne znam da li najbolje za kraj, ali ja mislim da jeste, zato što baš jeste internacionalno. Odakle si ti, kako se zoveš? Ja sam iz Austrije, Nevena Jovičić, i ovaj, nisam došla da pogidam, nego malo da zatrese. Ajmo bre! Ima ga, zna to. Samo gas, gas, gas. Ništa, želim vam baš puno sreće. Hvala. Drago mi je što sam mogao da probijem led sa vama kao prvom grupom. Vidimo se u studiju. Prva grupa, da li je spremna? Možete slobodno da uđite. Dobro večer, ljudi. Dobro večer. Zajedno otvaramo ovo takmičenje. Jeste uzbuđene ili ima treme? Ba, ima. Čekaj. Šta si ti rekla? Kakva trema? Zar imamo tremu? Pa imamo malo. A dobro, sviđa mi se tvoj stav. Kapiram da ima malo, ali mi se dopada tvoj stav. Znači ima ovaj realno treme. Dobro, i mi se opuštamo zajedno sa vama, tako da drago nam je što ste ovde pre svega. Ništa, ćemo da krenemo, da ne dužimo. Dobro večer. Pošto si ti bila sigurna, nema treme. Ma kakva trema? Bravo. Ja vidim ovde da piše Teodora Trezna. Jeste. Zašto baš ta pesma? Pa nekako mi je onako laganija vaša pesma, mislim, ako mogu na ti, može slobodno ove laganije mi, mislim da mogu da pokažem svoj talent kroz tu pesmu. Mada, bože moj, možemo i neku energičniju. Slažem se, ako dobro prođe ovaj, ja sam skroz za da čujemo i nešto brže. Vidim, izabrala si moju pesmu, da li to znači da si srećna što ćeš možda biti u... mom timu, da tako kažem. Presrećna sam, znači presrećna. Bukvalno kad sam te videla ovako sa vrata, ovako to Teodora, super, idemo u nesvest da padnemo. Dobro, nemoj, molim te. Ali treme nema, bez treme. Bez treme, smireno, molim te. Znači, spremna si da budeš deo mog tima i da moj tim radi zajedno sa tobom. Spremna. Jel možemo da počnemo? Ajde. Hoćemo matricu. Može matrica. Samo sekund, niste predstavila ništa. Hoćemo kroz pesmu ovako. Ja sam Elena Milošević, dolazim iz Beograda. Bravo! Bravo! Odlično, bolje ispala nego što je trebala, da. Ne znam, osjećam da koža mi je tesna. Tužno zvuči kao ova pesma. Preko noći postala sam svesna da bez tebe ne znam. Ne znam, osjećam da mamurna se budi. Kao da bih mogla da poludim. Stegnem zube i odlučila sam se za Teodorinu pesmu zato što je nežna, blaga, s obzirom da ona ima izuzetno energične pesme, pa sam htjela to da pokažem svoje vokalne mogućnosti, naravno s tim i da ubacim neki onako sladak trenutak gde sam i pokazala neku svoju onako divlju energiju. Vidi, normalno je, malo si ranije upala, što se sasvim ovde prihvata, trema, koliko god ti izgledala. Ja sam kriv, prekinuo sam je u sredstvu. Ti si kriva, ali ona se, vidi, ona se dobro snašla i meni se lično dopalo. Iako sam rekla, bilo je tu neke nesigurnosti, malo intonativno, ali u suštini sve je to prihvatljivo. Jako lepa boja glasa. Hvala. Iako mi, znaš kako, tvoja boja glasa se super uklopila uz ovu pesmu, ali tvoj stav i tvoja energija mi uopšte ne ide uz ovu pesmu. Da, to sam ja htio da kažem malo. Da, ti toliko imaš previše energije, što je u pozitivnom smislu, naravno. Da ne budemo džangrizavi, ima tu malo si nesigurno u nekim stvarima, ali super. Pa i ove štikle me malo žuljaju, možda zbog toga. Sve je to. Dobro, hvala ti najlepše. Hvala vama. Ti mi se tu nešto smeškaš. Jesi spreman?
Može, kandidat broj 4 da izađe ispred nas. Nije se baš obradao. A nemoj tako, ajde. Prvo pa muško. Malo osmeh. Mora osmeh. Kako si? Dobro. Hoćeš da nam se predstaviš? Zovem se Safet Habibović, imam 21 godinu, bavim se produkcijom, mix mastering, inženjering, tekstopisac, sve u kompletu. Od svega ponešu, šta nam treba? Pa, potrudio sam se godinama to već, držim u sebi i ukazalo mi se prilika jednostavno da pokažem svijetu, mislim, to je s našem Balkanu lijepom, šta imam. Odakle dolaziš? Iz Novog Pazara. Super. Vidim ovdje da imaš, da će se predstaviti autorskom pesmom. Da. Imaš nešto da kažeš o toj pesmi? Pa, taj beat je se deo od početkom 2020. godine i dok sam se vraćao, pošto sam bio u Nemačkoj, dok sam se vraćao vamo za Srbiju, ti si smisli pesmu? Tekst, bukva. Aha, aha. Ja i jedan moj prijatelj. Ali imaš neku grupu ili kako ne, si sam? Ne, sam radim. Izbacuješ pesme? Izbacao sam, ali nisu toliko popularnost postigle ko što sam očekivao. Ali od nečeg mora se počne. Naravno. Bravo. Je li to ovaj početak? Je li ovo tvoj početak? Jest. Bravo. Može Matrica? To je to. Sinoćni čak nisam bio svestan. Čitav klub sinoć je gore. Ujutru se budim, glava prazna, ne znam gde sam. Ali nje sam se setio. A gde si? Ti s kim si? Zovem te da kažeš. Malo je sramno što sam zaboravio tekst, ali trema me jednostavno pojela i to je to. Znam da mogu puno bolje i nisam upotrebio svoj potencijal glasa. Palo je srce moje na to tvoje, zludalo se. Što prebrže bolje, jasno je da neću biti voljen. Tačno je, on iznosi još jedan problem. Vozim gradom, tužnim mračan ulice. Dobro, dobro, okej, okay, kraj, kraj, kraj. Da šta, jel ovaj... trema? Osušilo se ust. Tolika je trema, jel da? Jel da? Dobro, ti si ovdje, izvini, ništa. Ti si ovdje hteo da pokažeš i svoje neke autorske sposobnosti. Možda je, budući da si pod ogromnom tremom, možda si trebao da izabereš neku poznatu pesmu, da to malo tečnije ide. Međutim, stvarno je zbunjujuće da si toliko zablokirao. Tvoja pesma više si puta prešao. Iako ima tu dobro, šta ima da treme, se čuje. Malo, ima čovjek malo treme. Hvala ti na tome. Puno. Ne bismo da oduzimo više vreme i drugim kandidatima. Hvala ti. Hvala ti. Ajde, DJ show. Kandidat broj 2, može slobodno. Ide mala šara. Dobro večer. Dobro večer. Kako si? Pa, uzbuđeno. Dobro, okej, okay, tako i treba. Hoćeš da nam se predstaviš? Ja sam Edin Ređić, dolazim iz Slovenije, imam 19 godina. Iz Slovenije? Tako je. Imaš 19 godina? Dobro, deluješ malo starije. Malo starije. Da kažemo zrelije. Zrelije, ajde, neka bude tako. Reci mi, kada si došao iz Slovenije? Juče. Varno, to je za svaku pohvalu. Se odmorio? Samo zbog ovoga? Samo zbog ovoga sam došao iz Slovenije. Jesi uspio da se odmoriš? Pa jesam. Ja mislim da će moja pesma da prođe, da će da zapali žiri i ja ima da izgorim. I ti imaš autorsku pesmu? Imam, ja. Da... Su to neke tvoje želje da radiš i studijskim radom se baviš ili samo... Ne, samo sa muzikom pevam i to volim da pevam. Ajde da čujemo kako to izgleda. Trema je velika, ne mogu da vam opišem, jedva čekam, uzbudljivo je. Vidjet ćemo kako će da bude. Bomba, ma ti si stvarno bomba. Markirano od glave do pete prava roba. Zmijsko telo opasno si kao da si kobra. Kao Aurora, devojka iz snova. Ne plaši se ni Boga na visini kao Pablo. Stav kolotina zove noću je Diablo. Nije bilo tačno kako sam očekivao, ali to drugi put će biti bolje. Po boginja, ko robinja. Ponosna je, ne plaši je robija. Dobite, niko ne može. Noća zavelo me makedonsko devojče. Svima dok zastane, jer tebe plaše se zadnje naselnik. Dobro. Hvala. Dobro. Kako si zadovoljan? Pa sad približno nisam 100% zadovoljan, ali u redu, može proći. Dobro, uvek može bolje. Ali bih ja to negde, naš, onako te usmerila na neki drugi pravac bez tog nekog nepotrebnog ispevavanja, nego ono, čist neki rap, znaš, komercijala. Razumim, sve u svemu. Hvala. IDJ show. Idemo dalje. Sad imamo ovaj četvrtu takmičarku. Pročitao sam koja pesma je u pitanju. Svi smo pročitali. I može. Život nas zanima kako će to izgledati. Kandidat broj 3, slobodno neka izađe pa da popričamo prvenstveno
nam se predstavi. Dobroveče i tebi. Dobroveče svima. Ja sam Nevena Jovičić, isto 20 godine. Dolazim čak iz Austrije. Stvarno? Tako da... Svaka čast, ljudi. Da, ovo je nešto što stvarno želim i stvarno... A koji grad u Austriji? Beč. Iz Beča, pa da. Beč. Posad u Beč. Da. Smatram da imam tu energiju za taj biznis. Možda nisam najbolja, ali energija je tu. Ja mislim da je to stvarno i bitno. A kad bi sebe trebala predstaviš, da li imaš nešto što bi te, tvoje subjektivne doživlje, nešto bi te izdvojilo, odnosno ostale takmiče? Da misliš da te najviše krasi, tvoje najveće vrlina u ovom poslu? Energija. Energija je tu, znači 100% dajem i igranju i pevanju, tako da to bi to. Pa morat ćeš vrlo brzo to i da pokažeš, s obzirom da je ova pesma u pitanju. Odlučila sam se za Teodorinu pesmu Tresi, tresi i normalno bit će malo tresanje po studiju, mora malo da se razvali. Što si tražio s njom, daj da pravimo lom, daj da pravimo lom ko pre. Reci ponovo to, hajde sa mnom u noć, hajde sa mnom u noć, znaš da meni dolaziš kao poručen. Priča se da više nisi njen, aj šta će s tom polu, sve to dostaje. Krem de la! Stres, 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 lego! Krem de la! Stop, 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 stop. Pasila sam te najtežeg dela u pesmi. Iskreno, slažem se da je energija nešto što tebe najviše krasi. Veoma nesigurno, tiho. Na početku sam mislila da nešto nije u redu, da ja ne čujem dobro. Kapiram da je to negde možda i trema. Slažem se da si, tačnije, mislim da si dala tu energiju u potpunosti, ali da opet to nije najbitnije. Znaš, mora i pored toga da se ovde pokaže i pevanje. Došla sam čak iz Beča da učestvujem u ovaj IDJ show i smatram da nije ovo bilo za džabe, ipak je bilo to i neko novo iskustvo za mene i ništa nisam imala da izgubim. Jednostavno sam probala i to je to. Hvala ti puno. Hvala svima. Kao i svima vama. To je bilo to što se tiče ove grupe. Idemo dalje. Posle ćemo se videti, tako da srećno. Sve najbolje. Ćao. Pošto je ovo moj prvi voditeljski posao i nemam toliko iskustva u tome, morao sam da pozovem ne samo lepšu, zadovoljniju, iskusniju devojku. Morao sam da dovedem Danicu ovde da mi pomogne, koja će da mi toliko obezbedi komfor. A tako, Danica? Tako je, uvijek sam tu da ti pomognem, da vidimo kako se snalaze naši kandidati pred sam ulazak na stage. Recite mi, kako se osjećate i da li postoji trema? Ne. Odlično. Uopšte? Da, top. Top. Sigurno? Da, i niko od mojih prijatelja ne zna da sam ovde. Niko ne zna, da li zna nekog od tebe? Znaju svi, znaju previše ljudi, tako okay, da bolje da prođem. Tebe se neće iznenaditi. Kod mene samo zna mama, tata i dječak koji me dovezo. Pozdrav za dječu. I šta mislite, ko će od vas proći? Mislim da ja prolazim, znači da ostale ćemo da vidim. Ono što moram da primetim jeste da ovaj dečko je došao u vrlo, vrlo zanimljivoj odvojnoj kombinaciji. Ovo je trenerka iz Squid Game-a. Ako mislim sigurno znate, to je Netflixov, znači blockbuster serija. Ono što moramo da primetimo jeste da se tebi ne slaže broj, jel? Da, pa skoro se podudaraju, ali... 5, 6 i 4, 6, 5. To je da bi prosto i ostali kandidati imali šanse pored mene. Potpuno su spremni naši kandidati. Jedva čekamo da vidimo kako će se snaći na stage-u. A do tada prelazimo na stage gde je Teodora. Ćao, Teodora. Kandidat broj 1, može slobodno da izađeš ispred. Hoćeš da nam se predstaviš? Ćao, ja sam Petar Aničić, imam 15 godina, dolazim iz Beograda. Oj, beba mala. I pevaću pesmu Tuga ispod Šeja od Relje. Je to znači da ti je Relja omiljeni izvođač, muški, ili prosto ti je ta pesma negde legla? Pa ja volim jako tu pesmu i legla mi je, ali generalno od... Gotivim Relju, to je sigurno, ali od muških izvođača najviše volim Vojaža. Pa da budem iskren, nemam tremu, to jest imam samo neku malu tremu, ali to je jednostavno normalno jer mi je stalo od ovoga. Da mi nije stalo, jednostavno ne bih imao tremu. Pa se nadam samo najbolje. Ja se bavim muzikom od četvrte godine. Od četvrte godine sviram klavijer, da. I završio muzičku? Muzičku, da, nižu muzičku. Posle toga sam predstavio Srbiju na dečjoj pesmi Eurovizije 2020. godine. Odatle te znam, da. Pevam Reljinu pesmu
i ne znam baš kakav će da budem, s obzirom na to da sam imao ponuđene pesme koje ću da pevam. I stavio sam tu pesmu jer generalno mi se uvek sviđala. Pada zvezda nad Balkanom, gledam viski za volanom i ne znam kuda vozi 200, ova tuga iz Porschea. Pada suza nad Balkanom i nije padala odavno i ne znam kuda vozi 200, ova tuga iz Porschea. Iskreno mogu da kažem da sam malo od treme možda isfalširao nekim dijelovima, ipak malo me trema ubila, nikad mi se to nije desilo u životu, eto sad. Grad anđela, noć je tako hladna, a tebe nema tu. Grad anđela, četiri strane sveta, dolazim iz leta. Miriše decembar, tvoja kosa puna snijega. Uz BMW-a, zimu Porsche. Da, mogu da ponovo, ja sam totalno prema zbunio. Stani, dobro. Dovoljno smo mi ovde čuli šta nama treba, ali prosto da ti damo šansu. Ako vidi se da si muzikalna, vidi se to tvoje školovanje, svaka ti čast, sve to zvuči kako treba. Možda ti je trenutno, bar po meni, najveći protivnik, ne kažem boja glasa, nego... Vremenom će to biti još kao, da kažem, muževnije i šta ti ja znam. Sve ostalo je kako treba. Što se mene tiče, ti imaš i tekako materijala da guraš u nekom svom smeru. Hvala vam beskonačno. Fantastičan si. Eto, to je jedan reč. Ja se apsolutno slažem. Mislim da nema potrebe da dužim, presladak si. Tvoja boja glasa je toliko lepa i prija mom uhu. Slažem se da će vremenom da dođe i da se promeni taj glas, da mutiraš, ali... Sada ovako kada te slušam je beskreno lepo. Normalno da ima tu na čemu treba da se radi, ali to je skroz okej. Okay. Sve u svemu, jako lep utisak si ostavio na mene. Fantazija. Hvala vam puno. Super. Baš ima znači. Super. Nešto mi ti sa tim stylingom mamiš me da ti budeš drugi. Prvi utisak je jako bitan. Ako oni prepoznaju moju energiju, mislim da je to, da smo kliknuli. Ovako, ja sam Aleksa, imam 23 godine, dolazim iz Raške, umetničko ime mi je Papi. Izvešću vam svoju autorsku pesmu koja se zove Utoka. Ali ništa krimi, ništa može, krimi. Može. Yeah. Papi je... Yeah. Ko utoka, ona vrela ko utoka, diže kao koka kada gleda ispod oka. Epizoda uvek ista epizoda, mala prvo me smota pa mi ljubav lako proda. Ko utoka, ona vrela ko utoka, diže kao koka kada gleda ispod oka. Epizoda uvek ista epizoda, mala prvo me smota pa mi ljubav lako proda. Ko utoka, ona vrela ko utoka, diže kao koka kada gleda ispod oka. Epizoda uvek ista epizoda, mala prvo me smota pa mi ljubav lako. Uđe u tesno, u novi Kenzo, na nju bi Lego, ko na asfalt Teslo. Prvo friendzone, lovi me svesno, ali večer nam se uvek završi sa seksom. Pijana je navikla da bude glasna iza crnih stakala. Na dlanu tu čipu telo mi je davala, razmazana šminka kao da je plakala. Tranquila, tranquila, previše si pila, barem dva promila. Tranquila, tranquila, budi baby fina. Teodora je prepoznala to nešto u meni, tako da nadam se najbolje. Ko utoka, ona vrela ko utoka, diže kao koka kada gleda ispod oka. Epizoda uvek ista epizoda, mala prvo me smota pa mi ljubav lako proda. Bravo. Ja uopšte nisam znala si to ti. Ja znam tu jednu pesmu. Makarena. Tako je. Sasvim slučajno sam je čula kod Teodore i kao, ej, moja mala Makarena, pripita me gleda. Sjajno vladaš scenom. Znači, sjajno vladaš scenom. Misliš da ima prostora ovde za duet neki s Teodorom da se ubaci, nešto pusti glavi? Ja sam vas da za. Može nešto preko mene. Odlično. Baš mi se sviđa. Mislim Dikcija. Da sa tobom baš može da se lepo radi. Je ovo tvoj fazon generalno ili je samo ova pesma ili se doživljavaš kao taj tip izvođača? Pa generalno
Bog mi je dao dar da imam mogućnost da legnem na svakakav beat, instrumental, ali relativno sad da najviše pišem komercijalu i ove klubske pesme, da kažem. To predikcija nema zime, ja, vokal. Hvala. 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 Jel može, pozicija broj 4, slobodno. Ćao, ja sam Macchiato. Marko Gavrilović, umetničko ime Macchiato. Macchiato, to je umetničko ime, pošto ovde piše Marko. Marko Gavrilović. Ali ti si ono na umetničko. Ali ja, pa da, ja se odmah presajam umetničko ime. Ali... Odakle si? Iz Beograda. Znači, autorska pesma. Da, autorska pesma. Odlučio sam se za ovaj show zato što mislim da je odlična šansa za mlade izvođače i autore. Jer jako je teško sam se probiti u ovom poslu. Mislim, imam više pesama, ali s tom sam se prijavio. Ta je nekako najkomercijalnija i pogađa, ono prosto i sad se svi snimaju za TikTok i to. A generalno, pišem svoje tekstove sve i pišem za sve žanrove, ali ovo mi najbolje leži nekako. Pošto ti tekst? Pa, za vas, džabe. Ako prođem, džabe. Pazi šta si rekao. Dogovoreno. Šta ću da pišem ovde? Žabe. Ej, ne bi da dužim, matrica, može. Ajde. Lomi, lomi, lomi. Bupti. Što se tiče konkurencije, mislim realno da je nemam, jer sam najbolji. Dobro. Ajde, ajde. Polako lomi mićo, kukove lomi mićo, do mene priđi mićo, za TikTok snimi mićo, pa onda idi kući, neka te mama uči. Za zezanje sa nama, jer ovo nije šala. Stani, na parkingu se lomim dok je glava u galami. Na fontele me cimne, kaže Rija, eto stani. Čeka me u mraku, oko mene su ragaci. Ti si samo moja, neka plaču lešinari. Wow, sve je okej, okay. To su nijanse. Christian Grey, stani. Oh. Wow. Kada sam izašao na scenu, osjećao sam se kao da sam rođen na njoj, kao da sam tu rastao i prosto leglo mi je sve nekako i matrica mi je bila dobro i to i mislim da sam bio odličan, realno. Ono što mi od samog starta pričamo, to je ta energija. Nas je ovde razmrdao, znaš, kad se vreme ta euforija i tu euforiju prenosiš i na nas, normalno ne treba praviš budalo od sebe. Mislim, ako to nema smisla i ako ti sad ne umeš da repuješ, niti da ispratiš tekst, mislim, džabe nam sve. Ali ovo je sve imalo propratno, sve je bilo show. Tako je, sve show. Je nekako iš. Cool. Veliko, Marko. Veliko sada. Top. Idemo dalje. Hvala i tebi. Broj 2, poslednji kandidat, može. Ja sam Antonio Kodić, inače mi ekipa zna kao Kodić, dolazim iz Zagreba. Imam 22 godine, student sam hotelijerstva u Zaboku. Pišem pjesme od kad znam za sebe, pjevam profesionalno, ali pod tušem. Danas ću izvoditi žensku pjesmu, nema limita. Kako to? Nikolija mi je baš bad bitch vibe, kako se zove. I volim taj vibe, volim kad je, ajmo reći, empowerment onako u pokretima, u cijelom izvođenju, volim takvu vrstu muzike. Htio bi se baviti takvom vrstom muzike. Dobro da nisi kod Relje u ekipi, pa da si rekao bad bitch. Da. Odlična žena. Ali dobro, to je u pozitivnom smislu. Simpatična. Naravno. Ništa, ajmo. Može. Idemo, može, ajde, matrica. Nadam se da me trema neće pojesti, da ću izvesti pjesmu najbolje što mogu. Milion bi dali da čuju šta me pali, da znaju šta mi radiš, a oni nisu znali. Osjećaj nežni, al ostajemo grešni, u sobi punoj dima, moj gram si kokaina. Ajmo noćas podignite čaše, neka đavoli se plaše. Oko moga struka tvoja ruka, pored tebe osjećam se ko nijedna druga. Ra! Nisam uopće zadovoljan, znam i sam da sam ispao iz tonaliteta. Mislim da si pogrešio izbor pesme, da definitivno... Da. Znaš, Nikolija ima, em što je ženska intonacija, em što Nikolija ima tu prepoznatljivu boju glasa i onda sve gledamo kroz prizmu toga, znaš. Mislim da si trebao neku mušku pesmu. Da. Slažem se. Hvala. Hvala. U suštini bili ste super. Super ste. Hvala. Da. Može. Sve najbolje, sve najbolje. Teodora i njen tim su spremni, a da li je sledeća grupa spremna da izađe na stage, otkriće moj kolega Vaj Vaj. I ovde se nalazimo sa sledećom grupom. Kako se osjećate? Ma ludilo. Jedva čekam. Imamo...
Da. Imamo baš onako malo, osjećam tremu ovde u vazduhu. Ne znam ni ja što, malo mi izgledaš kao da si se uplašio. Dvijem ruke, please. Au, malo. Bilo bi sramota da nisi. Pa ja mislim da je to ona postavljena. Pa da, značajno je, bitno je, želiš to bolje da ispadne i prosto mora tako. A ti, kako se ti osjećaš? Pa ja se osjećam nikad bolje. On je u fazonu kao, ja sam ovdje, vrati meni lagano, ono razvoj. Ove lepe devojke su nam potpuno zapostavljene. Recite mi, kako se vi osjećate, da li ste spremne, stylinzi su tu, to vidim, to je sjajno. Ja se osjećam presretno. Želim da se zahvalim svima koji što su mi pružili možnost da dođem na ovaj IDJ show. I tako. Ko vam je idol? Ko vam je idol sa naše muzičke strane? Teodora Zafirić. A mislite da se spremne za Teodoru? Pa mislim da jesam. Da li ste onako imate kao strah da će da bude kao... Nemam strah nikad. Ne? Ne. Sljedeća grupa je definitivno spremna. Kako su nam rekli, nemaju tremu, vrlo su spremni za stage, a da li će to biti zaista tako, Teodora će oceniti. Idemo dalje! Woo! Treća grupa, let's go! Ja sam Mihajlo Zarić, imam 18 godina i dolazim iz Sremčice. Reci nam, šta ćeš nam pevati? Pa ja sam pripremio jednu pesmu koju sam radio zapravo mnogo skoro pre audicije. I ovaj pesma se zove Lomilo. Znači sam praviš muziku? Tako je, isključivo sam. Počeo sam se bavim produkcijom, mada je to sve amaterski. Ali... Dobro, okej, okay, normalno. Od nečega mora da se krene, tako je. Ništa, hoćeš da kreneš? Hoću. Može matric. Droga, Balkan, žene, ona skandalije je, klizim izvene. Batalini, batalini, ostali nek pene, dođi sedi pored mene. Bio sam kao... Ok, ovo mi je prvi nastup, prvo pojavljivanje, nisam očekivao ništa wow i rekao sam ako ne prođem, uopšte mi je nebitno, zadovoljan što sam uopšte došao do ovde gde sam došao. Kako ste vi čini? Odvratno, iskreno. Zašto 136, 140 BPM, zbog čega toliko brza matrica na autorsku pesmu koju treba da izvedeš live? Tako je, nije problem da je to pesma koju ću mi da slušamo. Ali... I to je mnogo teško za live uopšte. Mislim da ti je tu u stvari najveća greška koju si napravio. Loš odabir pesme, tako. Generalno. Da, ne kažem da je loša pesma, ali loš odabir pesme i hvala ti svakako. Hvala. Žim, hvala. IDJ show. Kandidat broj 2, izvoli. Dobroveče i tebi. Dobrovečer. Dobroveče. Ja sam Sara Tasevska, imam 19 godina i dojegem od Skopije. Ti si izabrala preskicu, ili tako? Tako je. Koja je pesma? Maska. A zašto nisi Teodoru izabrala? E pa, što znam? Šalim se. Se skroz. Ti spremna? Jesam. Ajde, matrica. Se prijave vzova takmičenje, biliki sakam da sum, da bidam ramo do ramno su najuspješni da. Znam tačno šta da kažem kad si sam, da ti ne da mira tačno. Znam da me sanješ svaki put kad pogledom te zarobim i ne dam ti da pobegneš. Mislim neka na bolje podobro je ispjev, biljeki koga pev uz matrica, nekako mi biše, kako, ne znam, mi se slušaše neko eho. Znaš, da me sanje svaki put kad pogledom te zarobim i ne dam ti da pobegneš ma. A kad bih rekla ti da ne mogu ja ne a kad bih rekla da ja ne mogu bez tebe. U sebi gorim, tražim izlaz, vrata grebem i to što radim to je maska bebe. Cijelo to show ga smatram kako zabava, tu kada ga pokažem mojte muzičke sposobnosti i tako. IDJ show. Može kandidat broj 3. Dobar dan svima. Ja Dobar sam večer. Sofija Šuntić. Dolazim, živim u Zrenjaninu, ali sam iz Herceg Novog, inače. Imam 24 godine, bavim se pjevanjem. Da, mislim da baš mene treba da izaberu, zato što imam dovoljno godina i zato što sam negde izgrađena ličnost i jako volim da čujem kritiku i volim da poslušam savjet. Žil, šta ćeš nam pevati? Ana Mašulović, Nekad niko. Uf. Dobra pesma. I mislim stvarno da sam pretalentovana bez neke lažne skromnosti. Nekad sedim sama,
Čekam sreću, kažu neće ona nas. Naše me, kažu korača za nama. Tako beži mi dan za dan, jako lutka tkana. Htjela bih na neki veći level da se popnem. Kad ne umem, tad ne umem baš ništa više. Kažu život beži, leti dalje. Kad je život teži, leti dalje. Kažu uzmi sve, jer ne daje ništa više. Dobro. Dobro, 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 dobro. Osjeća se iskustvo, osjeća se dikcija. Imaš sjajnu dikciju. A ono što meni najviše fali je energija. Neko ko živi na moru treba bi da se smeje non stop. Fali ti osmeh, da, što nemaš osmeh. A to mi ljudi inače zamjeraju kao ne. Možeš da inače generalno što da promeniš. Ajde jedan refren, al onako s osmehom, nekim Slobodno. Na suvu. Može Tanja Savić siroče? Može, izvolite. Šta god ti želiš. Ponekad ko siroče zaplačem, svako bi takvu me udomio. Ti bi mi lutku najdražu nasred ceste slomio. Ma to je to. Vidi, ti si totalno fazan Tanje Savić i pa mislim jesam, da bi se da. Savršeno snašla u muzici koju ona snima. To je nešto između. Ona je uspela da nađe neki balans, tako da bi ti definitivno uspela se snaći. Hvala ti najviše. Hvala. Zamerili su mi to što se nisam smijala dovoljno. Evo vam za kraj jedan osmih. Izvoli, eto ti kandidat. Poštovanje. Poštovanje, dobri smo. Dobri smo. Ajde, slobodno, predstavite. Ja sam Luka Mudrinić, da kažem ovo umetničko ime Vajz. Dolazim iz Zemuna, imam 20 godina. Češ li biti mudar, kako ti kaže prezime, da izbjegneš tremu? Pa nadam se. Došao sam da pobedim. Wow, nema nazad, nema nazad, hej. Kad je doza straha u pitanju što se tiče autorske pesme, baš naprotiv ne, jer predstavljam sebe, ono što sam napisao, ono što sam zamislio. Svaki zamah ostao je iza, pa ko da gledam reprizu tenisa, kad se vratim nazad, nemam vremena da padam. Bude hladan svaki gutlje, ko da osvežim zadah, samo da ne moramo danas. Svaka nevolja je sutra draža, svaka nevina je sutra sama. Ne može na sudar sama, ne treba ti kafa, već lajna kao super sajan. Šta te budi danas, zašto tuđa slava, budi bez u nama. Nisam čekao talas, sam ga stvaram, iako noga mi je zakopana. Iako nova nije lova, nema nazad. Gubim prilike, kažem ti samo smiri se, derem se, al sam dirigent, imamo samo pilule. Ja bi opet bio dve, možda bio slep, nosim Jordan Cast, spreman sam na sve, spreman sam na led. Možda spreman je sve već, nemamo želje, ostavim ko tere tebe. Još se keze, ne mogu da shvate mene, ja sam spreman, izlazim na teren. Ček, ček, to su koraci, ja ostavim ih nazad. Mnogo koštala me ova lajna, mnogo ostavljam, al ne mogu da padam. Nema nazad, nema nazad, ej, ček, ček, to su koraci, ja ostavim ih nazad. Mnogo koštala me ova lajna. Moje očekivanje od ovog takmičenja su najviše od toga da mi pomognu u nekoj izgradnji mene kao artista i da upoznam druge artiste s kojima ću, nevezano da li se nešto dobro izašlo od samog takmičenja, da sa njima mogu i da nastavim tu, da kažem, neku vrstu kolegijalnost. Još me vide ko klinju, baš divno to, ali nemam gde da čekam voz i da imam, baš i ne znam gde bi otišao. Dosta sam se navikao da ne ide sve po planu, pa stavim sebe na stranu, što je sranje stvarno, još me grize savest stalno, to je zajebano, ali moram sve sam da rešim, znam to. Wow, još me jebe muzika, trudim se da sam unikat, pisao bi reperima, ali uvek bude. Zato razočaran u mnoge, mogu reći i dole, pa me povuče još dole. Veruj mi, ne za šta je industrija, naravno muzička, mada može da se poveže sa hranom, jer svi potajno znamo da je govno, ali opet idemo u to i kao nema veze sa lovom. Ej. Bravo, za šta ti kažem? Strava, znaš šta, mislim da smo dobili našu verziju Eminema. Ovdje. Upravo Marcello, tako. Umetnost tvoja. Marcello, pošto sam ja ljubitelj Marcello, verovali ili ne. E, ovako treba da bude primer kad nisi neko dođe kiksnuo sa svojom pesmom da ne kiksne, jer tako to je tvoje. Ti si učestvovao u izradi, znaš, od prvog slova kako Pravo. Je izgledalo pravljenje pesme. Dikcija, ritam, sve super. A pokreti... Ali ti vera. Da li mislim da sam potencijalno možda najbolji reper na takmičenju, pa to sam došao da dokažem. Ljudi, ej, hvala vam najljepše, ne bih super, vas super. Više zadržavala. Svaka čast. Hvala mi. IDJ Show.
Baš je dobro. Baš je dobro. Mene očarava. E sad, šta, viš ti šta ti znači prvi utisci? Jer pogledaj ovde da je žuto, crveno, totalno se obrće sad priča. Da, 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 da. Naprimer, ali na primjer... Meni je, na primjer, Sofija bolja od Sare. Sad smo malo pročeskali sa ovom grupom novom, sljedećom grupom, koja mislim da su baš muzički potkovani. Mislim da ne samo što su muzički potkovani, nego imamo i naravno jednog čovjeka koji je došao iz Zagreba. Šta imaš da nam kažeš ti? Pa eto, put je bio lagan. Put je bio lagan? Ugodan. Došao sam sinoć, tako da sam se uspio malo odmoriti i sad pokazati ono što znam. A šta znaš? Svašta vidiš. Svašta znaš, ne? Znači, iznenadit ćeš me. Pa, nadam se da hoće. Ja se nadam da hoćeš, pošto ova devojka... pošto ova devojka me već iznenadila, a to je da sam načuo... Opet je nešto stalo načujem, kao ono nešto pričaju, ja uvek onako kao stavim. Znači, devojka nikad nije nigde učestvovala, nigde nije imala nikakav performans, samo je završila ekonomske fakultete i rekla je, ja ću u pevaljke. Ne, roditelji su složili, rekli su mi, završila si fakultet, samo možda radiš što hoćeš. Ja, došla. To je ono, imaš na čim imaš papir i to je to, idi pevaj sad. Tvoja grupa, Danica, bolje od moja, a? Moram da se okrenem ka svojoj grupi, sad idem da malo pažnje, a to je Anđela, pre svega. Da li ti imaš tremu s obzirom da si sada na ovakvom takmičenju, ali si ipak, što se kaže, muzički potkovana? Za divno čudo, nemam uopšte tremu, ja sam inače baš tremaroš, gde god da izađem, meni sam onako noge tresu, ali sad sam skroz mimo luka. Kako se ti osjećaš, da li ti imaš tremu, kako ti se čine drugi kandidati? Svi su super, nemam baš neku tremu. Obično imam, ali sad baš i ne. Viktore, šta misliš, ko će najviše pokidati od vas četvora? Pa, nadam se da ću ja. Definitivno da ova grupa ima najviše samopouzdanja, šarma i vole muziku, što mislim da je sasvim dovoljno da stanu na onaj tamo stage. A kako će se snaći, vidjet ćemo uskoro. Tutora, zapratimo, molim. IDG show. Četvrta grupa, slobodno izađite i pokažite se. Dobro nam došli. Ajmo! Dame i gospodo. Izvolite. Samo za vas, četvrta grupa. Ajde, prvi kandidat, Slobano, možeš. Slobano, predstavi se. Ja sam Anđela Vranić, ali zovite me Lores, bolje tako. Lores, to je kao umetničko, jel? Svi su se spremili sa Nikovim. Odakle dolaziš, koliko imaš godina? Iz Beograda, imam 17, sad ću 18. Evo, ti si mlada. Dobro. Za ovo takmičenje prijavila sam se kako bih mogla da ispunim svakako jedan od svojih ciljeva, a to je da se ispunim i na estradnom polju. Šta ćeš nam pevati? Slobodno me ranio, dedite. Ajde. Izvolite. To sam i zaslužila, mojim suzama se hrani, kad sam ti već srce zdrobila, na tebe je sada red, da slomiš me na delove, samo budi fair. Od trenutka dok nisam izašla na zvezdicu, sam bila totalno opuštena, a u trenutku kada sam istupila na tu zvezdicu i kad su rekli moje ime, malo me počela hvatati trema, što je i žiri primetio. Ovome se nisam nadala da od mene metar stojiš ti. Noćima te budna sanjala, dok u jastog vrištim fališ mi. Što se mog pojavljivanja sada tiče, moglo je bolje, kao i uvek. Ali prilično sam zadovoljna zato što sam bila dosta slobodna i opuštena, a pevanje je bilo malo na kritičnom nivou, ali dobro, to će da se popravi. Slobodno me rani, to sam i zaslužila, mojim suzama se hrani, kad sam ti već srce zdrobila, na tebe je sada red, da slomiš me na delove, samo budi fair, ne odlazi, molim te, oh, ona. Pa što se tiče mojih očekivanja, nisam se prijavila da ne bih prošla, tako da nadam se da ću da prođem, iskreno. Mislim, verujem, ajde, verujem da ću da prođem. Meni se u suštini sviđaš, mnogo mi se dopada tvoj fazon i sve ono što ti nosiš, tako si slatka, specifična, staložena, autentična. Dovoljno smo mogli da vidimo da bismo zaključili da tu ima mesa. Slažem se. Da, apsolutno. Što se tiče komentara žirije, najviše mi se svakako dopao komentar gde su me najviše pohvalili, a to je da imam to nešto u sebi i da ima tu mesa. Ali, jedno veliko ali, mnogo mi se sviđa što mi je Teodora, a takođe i Marko Moreno, skrenuli su mi pažnju na te, da kažemo, gornje i donje lage, jer ja nisam sebe najbolje čula, tako da, u suštini, sve mi je na mesto. IDG show. Kandidat broj 2, izvoli. Predstavi se. Ja sam Veličković Viktor, imam 17 godina. I odakle dolaziš? Iz sela Džep,
pored Leskovca. Dobro, šta ćeš nam pevati? Od Korone Rimskog, Crne kiše. Super, jel ih gotiviš ovako, pa, slušaš da. Njih? Da. Dobro, ajde, čujemo. Matrica. Trema postoji, jer ovo mi je prvi veći nastup na koji sam došao, tako da trema postoji. A rekla je da voli me, ko što nikog nije, danima srce boli me, ali nema leka. Lažem da će biti bolje, jer to jače je od droge. Znam da sam bio loš, ali pored svega i trema je uradila svoje. Bila. Ti ideš jedno, matrica drugo. Tu sam. Čuo sam, čuo sam. Intonacija je tu bilo problem. Nisi prezentovao nikakvu energiju, nekako si u liniji od početka do kraja. Ono, do sad ili nismo videli nešto što nas je kupilo, kao... Kapiram znaš, da je intonacija i tu negde možemo da progledamo kroz prste, ali sve ostalo, znaš, je energija, sam fazon. Izvoli. Lažu te ljubavi, lažu te jedina, sve su one loše vino, al samoća ne bira. Lažu te ljubavi, sve ove godine, sad je kasno da ti kažem, volim te. Znači, ovo je već treći primer danas, to je loš noćas, izbor pesama. Ovo je neuporedivo, ovo sad i ono malo. Hvala ti svakako. Hvala. Drugi put u životu mikrofon uzimam u ruke, tako da ako mi se pruži šansa, nadam se da će biti bolje. Ćao, moje ime je Ale Vlahović, dolazim iz Zagreba, imam 27 godina i tu sam sad s vama. Čujem da ćeš dobro da pevaš. E, vidi, ja ne bih dužila, ajde da te čujemo, pa ćemo pa sad da ćaskamo. Pa moja očekivanja, doći tu, pokazati ono što znam, ako to bude okej, super, ako ne, opet idemo dalje i to je to. Moj je život samo tvoja igra, uvijaš tijelo, a ritam provocira. Dođi, uzmi što ti srce traži, od ja te vile pa na mere u garaži. Ne možeš noćas meni da odoliš, dolare, marke, ma sve ti pare voliš. Tvoje je srce logo od Porschea. Pa nadam se da će ući u finale, nadam se da će tu biti prostora, sad ćemo vidjeti šta će se dogoditi i to je to. Dobro, dobro, dobro. Ovo je tvoja pesma, da. Autorska, tekst, da, muzika. Moj tekst i zajedno sam radio sa kolegom na glazbi i produkciji. Ovo je, neka, da je demo, ovo je neka priča, voliš li me Lukas, a? Pa iskreno, pjesme za nastala jer smo htjeli nešto slično in vivu, tako da smo na taj sound išli, ali malo tekst podsjeća. Da. Meni ovo skroz tekst okay. Mi je, da, tekst mi je onako možda najslabija karika ove pesme, ali ne ocenjujemo baš toliko autorsko delo, tako da izvedba isto bila tanka. Iskreno, očekio sam od tvojeg vokala mnogo više. Ne sviđa mi se. Jednostavno, ništa se tu nije desilo, prošla je pesma i kao, okej, okay, završio si. Bukvalno se to desilo i ne vidim, pošto ovde negde tražimo ljude sa kojima ja treba da radim i moj tim, i ne vidim uopšte tu prostora da mogu da zamislim tebe u svom timu sa tim fazonom koji ti jesi. Eto, dužno poštovanje. Hvala ti svakako. Hvala. Ja sam Julka Senić, 97. sam godište, dolazim iz Crne Gore, ali živim u Čačku, tu smo se svi porodično preselili i prijavila sam za ovaj show zato što volim da pevam, volim scenu, ne volim... Mama i tata su mi rekli, kad završiš fakultet, radiš što hoćeš i onda sam ja došla da radim. Samo završiš da radiš fakultet. Što hoćeš. Mama, tata, evo vam diploma, ja odu da pevam. Možda je ono. Šta ćeš nam pevati? Voli me, ali samo da kažem da ja nikad nisam pevala, vam je treći put u životu da držim mikrofon. Stvarno. Samo sam kod brata pevala jednom na sadbu, zato što sam, ono... Imam tremu i nemam tremu, ne znam kako to da objasnim. Imam tremu zbog pevanja, da li ću se snaći. Voli me, samo želim da si pod, da nam bude kao pre. Voli me, budi izvan moje zone, znaš koliko volim te. Pa moji prvi utisci su da nisam baš zadovoljna, nisam baš sve svoje kvalitete pokazala. Dovoljno blizu je, smo mi savršen par, korak po korak do dna.
srce mi bacaš u podne. Pa znate kako, ja stvarno nemam iskustva. Nikad nisam nastupala nigde, niti svi pominju neke matrice, tonove, vibrat, pojma nemam. Hvala ti. Vidi, čuje se to tvoje neiskustvo. To moramo prvo negde. Ja sam očekivala totalni kanal. Kad si mi rekla ovaj treći put da sam ja uzela mikrofon, ja sam mislila šta vam sad čeka. Ali stvarno nije bilo toliko loše, čak si snašala na momentu kada si otišla u falset, jer ja sam se pitala kako ćeš da otpevaš ovaj... Ne... Slažemo se, hvala vam. Hvala ti svakako. Hvala vam, ljudi. Hvala vam. Ja. Hvala. Bilo mi žao, kad sam rekla ovom momku, ali... A pretjela si malo... Nisam, nije, znaš zašto, pa zašto stvarno ne vidim... Nije njen fazon. Nikakav prostor nije, tu. Ne, ne, znam, samo... Šta da kažem? Okej, okay, znaš, kao okej okay, si. I evo smo sad opet u Green Roomu. I sad ovde pored mene nije lepša moja vojiteljska polovina. Ja sam malo sad iskreno tužen, nema ko da mi proda neku foru, da mi da neki savjet, pošto sam ipak i dalje novi u ome. Ali je ovde neka neverovatna nova grupa i novi ljudi. Predstavi nam se. Ja sam Ema Novaković, imam 16 godina, među najmlađima ovde u ovoj ekipi, tako da... 16 godina je došla, već hoće da bude zvezda, vrat. Znam ja to od druge godine, recimo. Od druge godine, bila si u fazonu, da, ja ću pre Teodoru da izađem da pevam. Baš pre Teodoru, da. Dobro, to mi se sviđa. Imaš tu samouverenost? Mislim da ćeš da dobiješ možda na taj neki šarm, ne znam za talenat, još uvek to ćemo tek da vidimo, ali mislim da ćeš da dobiješ na to kao, ja sam u druge godine bila u fazonu, e Teodoro, ja ću tebe da pobedim. Teodoro, zaprati me, please, samo molim. Kako se ti zoveš? Nađa, ja sam Nađa Terzić, i iz Beograda sam i imam 20 godina. Zapravo ja Nađu znam iz grada, ona je DJ i pušta po nekim klubovima, bio sam na par žurke i ona mi sviđa kako pušta, ali mislim da ima i talenat, afinitete za pevanje. Mislim da, da, mislim da imam više talenta za pevanje. Misliš ili znaš? Znam. Znaš da imaš? Da. A kako se ti zoveš? Teodora Tomić. Teodora Tomić, odakle si? Iz Kraljeva. Iz Kraljeva? I zašto si došla ovde? Šta misliš da ti si drugačija od ostalih? Pa eto, samo ta emocija i ta posvećenost u radu i davanje cele sebe u svaku pesmu koju... To mi se sviđa, znači hoće da daš ljudima da ti jedu dušu na kašičicu. Tako je. Ništa, ovo je bila sledeća grupa. Nadam se da ćete stvarno da iskidate i mislim da hoćete, bukvalno osjećam neku drugačiju energiju. Tako da ajmo sad nazad u studija, vidimo se tamo. Ćao Teodora. Ajde, pridružite nam se da vidimo šta ste nam to spremili. Dođice! Pod brojem 1, izvali slobodno, pridruži nam se, priđi. Ja sam Teodora Tomić i dolazim iz Kraljeva, imam 20 godina. Kako smeš da se zoveš Teodora? Kako smeš? Najdivnijim imenom smem. Jeste, dar od Boga. Šta će nam pevati? Ja sam danas pripremila svoju autorsku pesmu. Bravo. Da. Ja sam tu pesmu sama radila. Radila sam sama i melodiju i pisala tekst. Pesma je poprilično emotivna. Govori o jednom periodu mog života koji sam morala da preživim i da prođem i da se izborim sa stvarima koje ćete čuti u pesmi. To, i mislila sam da je to možda i najbolji način da se predstavim. Mislim, u pitanju je bio zdravstveni problem sa kojim sam se borila jedno dve i po godine unazad i on je onako bio intenzivan. Šta je to što mi ostaje, za sebe veži me i ne daj da nedostajem, ljubav iznova upoznajem i odaje me strah do kroz suze. Nestaje dan, žena u meni sve pretvara u prah. Radi se o jednoj borbi kroz koju svako kao čovek može da prođe i ukoliko ima dovoljno želje i volje, može da progura sve sam, što sam ja u suštini uradila, ali detalje ne bih volila da delim. I dok kroz maglu započinjem novi dan i dalje sanjam, često nisam prisutna, stojim u mestu i ne idem nikuda, samo želim sreću ka njoj bi krenula.
Hvala. Svaka čast. Je bih htjela možda da nam kažeš za koga je posvećena pesma? Ja sam period pre jedno dve godine bila jako bolesna i to je učinilo da ja u jednom trenutku budem i nepokretna i vezana za krevet. Tako da pesma govori o meni i tom subjektivnom osjećaju šta se tada dešavalo. Kako sam se osjećala u tom trenutku. Kako si se izborila sa tim? Pa, nije dovoljno pozitivno razmišljati, ali je dovoljno da shvatiš da voliš život i da je to što želiš. I da jednostavno postoje mnoge druge lepe stvari, eto, kao i samo ime Teodora, dar od Boga, tako da ja treba da radim nešto, imam nešto što treba da prenesem. Prva stvar koja se desi jeste strah za generalnu egzistenciju, šta će biti. A nakon toga sve što se dalje dešavalo je samo bilo otvoreno, ok, ja sad moram da idem dalje i ja moram da se izborim sa ovim. Ovo je verovatno sa razlogom. Ja sam ga tako doživjela. Teodora, dar od Boga, mnogo si me onako baš... Je li to iza tebe sve? Šta tačno? Jest. Sve, taj deo tvog života. Oh, hvala jest, Bogu sve. Jest, izborila sam se sa tim. Hvala. Ja sam Ema Novaković, imam 16 godina i dolazim iz Beograda. Šta ćeš nam pevati? Autorsku pesmu takođe. Super. Super, autorki dve. Dve autorke u jednom. Dve autorke u jednom, tako je. Odlično. Zove se Jasno je i eto, to mi je prva pesma koju sam napisala na srpskom, pošto sam pisala sve na engleskom do sada i napisala sam je pre nekih godinu i po dana. I eto, neki R&B možda, fazon, pop, nešto. Top, super, top. Može. Ja bi da čujemo. Smatram da sam na pravom mestu. Iskreno čekala sam priliku da nisam htjela da se prijavljujem na bilo koji show, na bilo koje takmičenje, već sam čekala neki pravi moment koji mislim da stvarno može da mi pomogne i mislim da je sve do sada bilo suviše rano. Prošlo je mnogo od kad si bio blizu i sada suza prati suzu dugačkom nizu. Da priznam da mi fališ, bilo bi lako, ali više nema nazad, makar za mnom plako. Samo čekam da se vratiš, da li i ti kao ja patiš. Zamišljam da opet smo sami, čujem tvoj glas u galami. U Kanadi sam odrasla i tamo sam živjela do pete godine života, tamo sam rođena. I dalje čekam te, sanjam te, volim te, ali mrzim te, ne želim te, ne zovi me. I dalje pravdam te, valim te i branim te, zato gubim se i sada sve jasno je. Nakon mog nastupa baš sam zadovoljna kako sam nastupala, iskreno. Očekivala sam možda da ću otpevati cijelu pesmu, jer nakon ovog dela koji sam pevala ima jedan deo koji mi je zapravo omiljeni deo. Izvoli. Dobar dan još jednom, ja sam Aleksandar Đorđević, dolazim iz Beograda i pevaću Rasta i Vojaž Ama. Kapiram da ti je Vojaž uzor. Pa, nećemo to kažemo, mislim, volim svakako izvođača, ali nije baš uzor. Moje očekivanja su uvek visoka, imam visoke standarde u svemu što radim, tako da zašto se ne bi vidio u finalu. E, vidi, jako si zanimljiv, generalno i tvoj styling mi se dopada, tako da ja bih da te čujem kako gaviš. Izvolite. Može, ajde. Ama na gde si, s kim si sad? Daleko neki drugi grad. Što dalje nek si srećnija zbog nas, je je. Nisam zadovoljan i nisam dao sve od sebe. Znam da sam mogao sigurno bolje, ali Bože moj, ima još prilika. Ama na tajne sveti znam da ljubav prodaješ za gram. Lagala kad si plakala na glas, je, je. Prišla je sam, prišla da pita ko je to, jer baš ovih dana glavna tema. Stanite. Tempo! Znaš šta, ovo ti je kao trka, kao trka na 100 metara, ona je opalio iz pištolja, pesma je otišla već 50 metara, ti nikako prvo ne stigaš. Prvo je kasnio sve vreme, a onda je pa malo ubrzao tempo. Koliko si ti vežbao? Pa, od juče.
Od juče? Tako je. A realno, da si snimao nekad pesmu, neku, nešto? Ne. Na suvo sve vežbaš, tako preko, sve. Preko pesama ideš, tako ono, je. Dobro. Pa, mislim, meni čuje lično, se da si... da. Ja sve razumem, mislim, ja se inače ne bavim pevanjem, bavim se dobro. Glumom. Dobro. Sviram klavir i to, ali sam hteo se probam i u ovome. Ako, super, i tako i treba. A sve tu u redu, ali zašto od juče? Baš zato što si hteo da probaš, trebao si malo više energije da uložiš. Pa nisam imao vremena za više, iskreno. Aha. Znaš kako, po nekom mom mišljenju nam treba neko ko je barem malo iskusni. Naravno. I ko se više sprema. I to je tačno. Tako. Ali ćeš dobiti pratioce na mrežama, tako da ne brineš. Ostaću ja viralan. Nije, tako nije je. Loše, nije loše. Hvala. Idemo dalje. Hvala. Hvala vama. Ajde, kad ide broj 4, te zove kako? Nađa Terzić. Koliko imaš godina? Ja imam 20 godina, iz Beograda sam i studiram muziku na muzičkom fakultetu sam i jazz pevanje. Da, dobro, znači školovana si poprilično. Da. Svaka časna. A djeluješ mlađe? Pa da, to mi se kažu. 2004. 5. dobijam. Moji roditelji ne znaju da sam ovde trenutno. Ja sam to njima spomenula pre mesec dana, ali nisam sad rekla da sam prošla na prvu audiciju. Tako da ne znam, možda će biti neočekivanih reakcija, možda neće biti dobre, možda će biti dobre, ali nema veze. Ovaj. Tu sam da ih iznenadim. Dobro, reci mi koja ćeš pesma da pevaš? Sarajevo i Edita Varalica. Ajde, je li to nešto znači? Neko me posvećuješ? Ne. Tako nekako ispalo ko varalica. Ne, reću ne. Može. Jednosmernom ulicom se krećem, jednostavno slećem. Ti si moja sreća, da ti prija, to, da to ti prija. Da sa nomi, vedno veče pa na to da se to ime se opećam. Kao lepak, sa tebe se lepim, kunem se u pres moj trećin. Smatram da nisam bila dovoljno dobra zato što intonativno nije bilo okej. Okay. Energija je bila na mestu, ali intonativno je bilo malo muljavo. Varalo me ovo večer šareno, varalo me oko tvoje karavo, varalo me i ja varam te. Varalo me ovo večer sarno, varalo me oko tvoje karo, varalo me i ja varam te. Prosto bavim se muzikom jako, jako dugo, imam i svoje autorske pesme, mada to ako prođem čućete kasnije. Vidi, ja mislim da sigurno možeš bolje od ovoga. I zato bih volila da kao ne dužim, nego da nam brzinski nešto otpevaš na suvo. Može? Da li si mogao stvarno da pogodiš da to je bio trenutak moje slabosti, a tvoje radosti? Sve što misliš, ja to vidim nekim drugim očima koje možda nemaš ti, moj jedini. A voliš da te tako zovem, ha. Okay. Preslatko. Ova grupa je po nekom mom ukusu, a to je onako zato što svako ima svoju neku crtu. Čak i ti, koji se spremao dan jedan, imaš neku svoju crtu. Super, baš mi se dopada. To je ono što svima pričamo, da moraš budeš svoj, neki individualizam i nešto mora postoji. A ti definitivno znaš, imaš neka... autentičnost. Čak i malo pre, bila baš nesigurno, ja sam zato i rekla ajde nešto drugo da čujemo, zato što vidim da imaš mnogo lepo boju glasa koja je ovde došla do izražaja, a malo pre, čak i kada si grešila, ti si tako imala malo neki... Malo stidljiva sam bila, ali neki dobro. Tako sladak osmeh, onako kao fina sam, a možda i nisam. Na šarm. Da li sam fina? E, to. Imaš više ličnosti u sebi, neka ta gluma dolazi to do izražaja. To mi se dopada. Super. I tvoja boja glasa je mnogo zanimljiva, na koje može možemo baš da se igramo sa njom. Hvala. Hvala ti najljepše. Hvala vam svima. Hvala vam. Zdravo svima, evo ja sam sad prvi put ovde ispred vas, a ja baš želim da kažem zdravo Teodori, zato što sam prvi put ovde ispred tebe. I sada smo došli do polovine prve epizode audicije, kada je Teodora coach, a i DJ coach, to je jako bitno da se napomene. Tako da, Teodora, kako si?
Hvala ti na pitanju, dobro sam. Kako si ti? Pa ja sada kad ovako stojim... Jesi ti uzbuđen? Ja sada kad ovako stojim ispred tebe, kao da se nalazim u nekoj filmskoj sceni koja je neponovljiva. Čujem muziku onako, sve u slow motionu. Kao Titanic. Jel ti deluje kao neki takmičar koji je već bio ovde, jel? Ne znam, ali divno se osjećam, a mislim i vidim po vama, po pozitivnoj energiji, bukvalno zračite ono pozitivnom energijom. Kakvi su utisci? Ima zanimljivih kandidata, ima naravno i onih koji su totalno pogrešili pravac i kada je odabir pesme u pitanju i kada je profesija u pitanju. Moramo biti realni i direktni iz razloga što je svako ovde došao da vidi imali šanse i ako nisu realni prema sebi, onda tu nema govora. Onda moramo mi da budemo realni prema njima. Mi smo bili i dovoljno direktni i sad, nego možda budemo malo oštriji, zato što ipak od svih ovih ljudi koji su ovde, bira se 12 ljudi u koje je produkcija rešila da uloži i vreme i novac. I veliki novac. I sve što ide uz to. Tako da, što kaže ona, vreme je novac, ne treba ni da se gubi vreme na nekim kandidatima koji nisu ni sebi zanimljivi. Ja sam se malo iskreno uplašio zato što je ovo jedini trenutak koji sam zapravo zamišljao. Ja sam isto uživo dobra riba ili ne baš tako? Ajde reći. Što bi rekli Amerikanci, get a room! Razlog zašto sam se ja uopšte prijavio za ovaj posao i zašto sam ja uopšte ovde jeste da bar do kraja takmičenja ti klikneš taj follow button. Imam jedno pitanje, vaj, hoćeš da zamenimo mesto možda? Nemoj, pa ovo je početak takmičenja. Tek je. Pa početak je, ljudi moji, ajde malo da golicamo maštu. On je moj partner. Ali samo da znaš to, Dora, da nisam samo zbog tebe ovde, ovde sam i zbog Danice. Ljudi, ovo je moj partner. Mi sada idemo u Green Room, vi nastavite da birate najbolje kandidate. Ali vidjet ćemo šta će biti do kraja, Danice. Vidjet ćemo to, Dora. Ćao, Ćao. Ćao. Sledeća grupa je spremna. Ja sam malo razgovarala sa njima pre nego što je krenulo ovo snimanje i ono što sam saznala o ovim takmičarima je sad imamo jednog dečka iz Beča. Kako se zoveš? Tako je, Igor. Hoćeš ti da nam se predstaviš? Da, ja sam Aleksa i dolazim iz Kladova. Aleksa, koliko godina imaš? 18. Da li si do sada bio u muzici? Pa idu u muziku u školu i nekoliko takmičenja trebalo bi bilo. Da li postoji, s obzirom da si već u muzici, da li postoji, na primer, neka amajlija ili neki ritual što imaš pre nego što izađeš na scenu? Pa i ne baš, ono, ne baš. U podu sve radi. Ok, devojke, ili imate vi? Pa ne. Ne, nema ništa nešto da se stavi, ono, u patiku ili tako nešto. Ok, znači to samo imam ja, definitivno. Dobro, recite mi kako se vi zovete? Ja sam Sonja. Ja sam Andrea. Dea. Drago mi je. Ono što sam čula za tebe je vrlo zanimljivo. Jeste da si ti završila master na fonu, je li tako? Jeste. Kako si odlučila da pređeš iz svoje struke, sada u muziku? Da li od malena želiš da se baviš? Od malena, da. Ja kada sam bila baš mala, ja, kako da kažem, prvo sam propevala pa sam propričala. Stvarno volim mnogo muziku, išla sam u osnovnu muzičku školu, godinama sam bila član gradskog mešovitog hora, završila sam školu pevanja kod Aleksandre Radović i tako, da kažem, od uvek sam u muzici. Sjajno. Da li si možda čula ove devojke kako pevaju? Kakve su? Krenem brzo, daj nam nešto. Dobiš. Dobro, znači zapevale su. Da, pa jesu malo nešto. Dakle, niko nema tremu, svi su spremni, ovo je jedna sjajna ekipa koja će sada izaći na stage i vrlo smo srećni što ćemo ih uskoro vidjeti. Zovem se Rajić Igor, dolazim iz Beča, imam 22 godine. Reci nam šta ćeš nam pevati? Svoju autorsku pesmu sam pripremio. Nije matrica, sa vokalima je, ali eto, probat ću to. Bitno da se snađemo nekako. Ajde, izvoli. Me baš zanima kako će njima to da se svidi, zato što je to moja prva pesma, sam sam pisao i tekst. I nadam se da će to dovesti do toga da budem u finalu. Tresi, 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 ti u stresi, tresi, tresi. Kukovi i struk, njeno telo tako testi. Zove me na fon, pita XN Bebo gde si. Brandirane stvari na tebi su tako fancy. Zavide mi druže, iza leđa mene pljuju. Tvoja kuja bi da prima mogu njenu bulju. Na splavu celu noć, moja braća uvijek tu su. Vrtiš oko nas tu, oversize guzu. Ona dobro zna ko sam ja i to je pali. Sa mnom Bebo nikad neće ništa da ti fali. Louis, Gucci, Prada, Dolce, Fendi i Cavalli. Ona dobro zna ko sam ja i to je pali. Nisam očekivao da ćete imam baš ovoliku tremu kao što sam imao, ali okej, morao sam da probam, morao sam da prođem sve to i ja se nadam pobedi. Dobro, ipak treba malo više iskustva i možda sledećeg godina, sledeći put. Da. Važi. Hvala. Hvala ti najljepše. Mogu bolje 1000%. IDG Show.
Ja sam Andrea Dea, 92. sam godište, rođena sam u Loznici, živim i radim u Beogradu i došla sam ovde da ostvarim svoj najveći san. Ajde na pesmu. Nekad sedim sama, čekam sreću, kaže neće ona nas. Teša me, kaže korača za nama, tako beže mi dan za dan, jako lutka tkana. Suzom anđela bez krila, živim bajku, čekam princa, još od kad sam dete bila. Smatram da Trijema ipak, da kažem, uzima pod svoje. Osetila sam to na svojoj koži. Kaže život beži, leti dalje, kad je život teži, leti dalje. Kaže uzmi sve jer on ne daje ništa više. Hvala ti. Hvala. Mene zanima, kada bi snimala pesme, u kom fazonu bi one bile? Kao čije, čiju karijeru negde pratiš sa naše scene? Zanima me zato što naš hor, da li bi se to uklapalo uz ovu modernu muziku, da li uopšte pratiš, slušaš? Slušam, da, naravno, ali ja sam nekako, da kažem, ostala malo u nekom prošlom vremenu. To sam i osetila, zato sam te to i pitala, a nama je to negde veoma i bitno. Da li možeš da pratiš sve ono što je današnji trend? Naravno, da, spremna sam i želim, imam veliku želju i volju. Možda ja grešim, ali ovo na prvo kako sam te i doživela i samo pevanje, ne vidim te u tome da bi se dobro snašla. Ali svakako, hvala ti. Hvala vama. Zdravo, ja sam Sonja, dolazim iz Beograda, imam 24 godine, muzikom se bavim već 7 godina. Muziku volim jako, zato se i bavim njome. I koji bi bio tvoj fazon? Pa zapravo ja pevam sve, to je najveći problem što ne znam tačno šta bih. E, to jeste problem, to može da bude veliki problem ljudi koji mogu da pevi sve, onda se pogube u svemu tome. Šta bi ti volela da... Pa ja konkretno možda nešto novije ili možda nešto novo, što nema sad. Aha, nešto... Ja bih čak mešala i džez i ciganiju sa ovim novim zvukom. Eto, dobro, možda nisam trebala tako da se izrazim. Nije bitno, ali opet šaraš po žanrovima. Da. Da. Nema vese, ajde idemo na pesmu. Može. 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 Šta pevaš? Pevaću Labilno od Ane Nikolić. Može. Hvala. Znači, 7 godina se bavim muzikom, ali nisam nikad bila medijski ispraćena i pred kamerama i tako dalje. Ova mala ne zna šta će, kaže da pa ne, ne, a za mnom seče vene. Mala je labilna i nije šala, mala trezna, stane pa krene i kao nevreme i slabo stabilna, jer malo bi se ljubila, nije joj lako, mala se zaljubila. Iskreno da kažem, i nisam baš nešto preterano zadovoljna, mislila sam da ću biti malo bolje za nijansu, ali ako bude drugog kruga, apsolutno ću da to opravdam, da ispravim grešku. Dosta, pa ja. Verovatno. Videla si da si porešila. Ko znam, da. Dosta falšava. I oseti se to što si rekla da pevaš sve. Da, malo se stilski tražiš, definitivno, ali opet malo smo očekivali, jer si profi u radu, da malo si isfalšila. Ajde što si falširala, desi se tu i tamo, ali nekako si nesigurna. I nesigurna i taj njen grub glas je nekako još više uz ovu pesmu došao do izražaja. Patičane. Mislim da je treba... Bada, no. Okreni mi leđa, da ne gledam suze u tim zenicama, da ne gledam usne kako se koče, kažeš mi da, ma dobro sam ja. Mislim da bi baš ja trebao budem izabran da budem deo ovog takmičenja, zato što planiram da svojim karijerom uvedem nešto novo u svet muzike. A bolerima svojim više ne znam da vladam, dok niz ruke mi pada čaša kristala što se lomi, lomi ko mi. Adio more, još volim te jako i jako, si davno izgubila sjaj. Gledam te kako se rušiš polako, a
kada to vidim, ta družim se ja. Iako se možda nije videlo da imam tremu, uvek mislim da može bolja i ja po samom sebi vidim da i jesam, barem malo imao, tako da. Koga se neću ja rastati nikad, ti nekog drugog odvuci do dna. Svaka čast. E, ti se uplaši, Aleksa? Pa, malo. Malo, što? Da. Pa dugo nisam bio na nekom takmičenju, onda trema odradila svoje. E, se baviš muzikom? Pa idem u muzičku školu srednju i imao sam nekoliko takmičenja ranije, tako da može se reći. Čovjek je motivac. Super. Mnogo lepo. Ljudi, što se mene tiče, da, ja to bi bilo to. Više zadržavalo dovoljno negde da imamo neke smernice šta i kako. Hvala. Hvala. Osmeh na lice. Hvala. Sve najbolje. Ćao. Ćao. O, takmičari su nam već tu, a? Stigli ste, ljudi. Znači, tako. Malo ste nas sačekali. Izvinite. Kako ste, ljudi? Odlično. Pa evo, odlično. Ja se fenomenalno osjećam, znači, Teodora... Kako je video Teodoru? Znači, ovo sam video Teodoru i ne da sam se oduševio kako devojka izgleda, kako ta žena je magnificent. Kako se ti zoveš? Stari, rekao sam iz Bečeja. Iz Bečeja. Stari ili novi? Stari. Stari? I kako je tamo? Odlično. A misliš da će da pokažeš taj talenat iz starog Bečeja ovde u Beogradu? Nadam se. A kako će da osvojiš ljude? Svojim talentom, performansom? Ili stylingom? Stylingom? Talentom, nadam se. Dobro, kako se ti zoveš? Vuk, Ognjen Vuk. A, Vuče, šta ćeš ti da pevaš? Ja radim svoju autorsku stvar. Jel misliš da je dobro da se kandidati koji tek prvi put dolaziš na takmičenje? Pa, takmičenje ovog tipa, da. Da se predstave sa autorskom pesmom. Da li to može da bude mač sa dve oštrice? Pa, može, ali mislim da u mom slučaju ne bi trebalo. Dobro, da ne zapostavimo našu drugu devojku, Vaj, hoćeš da preuzmeš? Da, ja hoću da preuzmem, zato što mi se mnogo sviđa ovaj zeleni sako koji nosiš, malo je kraći, ali može da se upotrebi baš ono, da onako držiš pažnju žiriju, pogotovo Teodori koja baš ceni te neke stvari. Hvala. Koliko dugo si se spremala za ove kaste? Pa jedno, dva sata. Dva sata za... Mislite kao... Generalno, generalno, da. Pa ne znam. Da izabereš pesmu, da smisliš kako ćeš da dođeš, da se predstaviš pa i sve to. Pa generalno sam se u poslednjem trenutku odlučila da ću se uopšte prijaviti i poslednji dan prijave sam se prijavila i sve išlo nekako spontano. Ko te natera? Sama, moja žena. Kako ćeš se ti predstaviti, izvini, molim te? Ja sam Luka pre svega, predstavim se autorskom pesmom. Čekaj, pre svega se prezivaš? Pre svega se prezivam, ovaj, kako se zove, nastupat ću svojom autorskom pesmom, pa ćemo vidjeti kako ćete ga prezivati. Jel pratiš Vajvaja na TikToku? Slabo da pratim ište, iskreno, zato što generalno radim svaki dan po ceo dan i to čime se baviš? Imam, radim na gradilištu, posle toga imam neke pozliče koje sam radim za sebe. Hvala. Svaka čast. Svaka čast, šmekere. Kako se zove i onda ono, kad ugrabim vreme za muziku, to mi ne pratim, teško da ište baš stiže. Okej. Okay. I ovo su bili novi takmičari, ovo je sledeća grupa, ajmo mi sad u studije. Ćao Teodora. Molim te mi zapreti, nažalno. Tremu nemam, jer verujem u sebe i eto, vidjet ćemo kako će to da ispadne. Možda ću i da dobijem tremu kad se pojavim, ne znam. S tobom sve, ja bi opet ponovio kao pre, da budem srećan, da si srećna kraj mene. A ti to ne vidiš, misliš da lažem te, igra je u dvoje, s tobom sve. Ja bi opet ponovio kao pre, da budem srećan, da si srećna kraj mene. A ti to ne vidiš, misliš da lažem te, igra je u dvoje. Ako nešto uspem, ako se provučem nekako, super. Ako ne, nastavit ću sam da pokušam dokle god ne dođem do negde i to je to. S tobom sve kao nekada je bilo. Malo promašio sam tekst, aha. Pokušao sam da improvizujem, ali je bilo nemoguće. I od samog početka je katastrofa, ali vidi, dobro, nisi stavio naočare koje si spremio, verovatno da... Da, i onda ne znam pa da gledam. Pa to je bio problem. Da. Vidi se da si se uplašio i skroz je okej, okay, pored takmičara koji će biti izvođači. Mi svakako i tražimo autore, tako da drago nam što se predstavio ovde sa autorskom pesmom. Ne, opusi se skroz, vidi. Nije super. Nama je dovoljno da imamo neke smernice, tako da hvala ti i... Čujemo više nego što mislite, čujem. Da. Nadam se iskreno. Ćao.
Da, nisam mogao da udahnem prvo kako treba uopšte. Znači, sve mi se desilo, ali sve što je moglo da mi se desi loše se meni od 10 stavke, meni se 9 loših desilo. Znači, eto, toliko je bilo. IDJ Show. Sara Repac, dolazim iz Bečeja, imam 18 godina. I? Došla si ovde da... Aha, da pokažem svoj talent. A misliš da imaš nešto što bi te izdvojilo u odnosu na ostale kandidate? Pa, samo zbog talenta sam došla. Odmah da te presečem, to je nedovoljno. Mislim, okej, okay, volimo moraš, da čujemo moraš. Negde i kako vi razmišljate. Dobro, dobro, nemojte da je plašite, polako. Slažem se, zato sam sada i pusti me, Marko, da nastavim. Dobro, ajde. Volimo da čujemo kako negde razmišljate, jer je psiha itekako bitna u ovom poslu, prosto kakav stav imate i kako gledate na to šta želite da budete jednog dana. Zato i pitamo, da li posjeduješ još nešto pored talenta, jer svi ovi ljudi su ovde došli jer posjeduju talent. Pre izlaska na binu nemam trenutno tremu i jedva čekam da izađem pred žiri. Trezna, osjećam da koža mi je tesna, tužno zvučim kao ova pesma, preko noći postala sam svesna, da bez tebe ne znam. Trezna, osjećam da mamu na se budim, kao da bih mogla da poludim, stegnem zube i ućutim, ko da razum gubim, iskrenije, poštenije. Pa evo, ako moji prvi utisci i nisu baš tako sjajni, mislim da nisam pokazala koliko mogu, zato što me trema ubila skroz. Mene je, neka je. Lad. Znaš da sebi uvek greške praštam najlakše, izlazi mi pije, dobro je. Skroz što ti za mene, pomaži. Ostaje. Dobro, dobro. Okej, okej, okej. Vidi se da te pojela trema. Vidio, ona je sad van sebe. Jel tako? A što? Nemoj da se, nemaš razlog. Evo, sami smo ovde da zamislite. Ja stvarno sve do sad nisam bila uplašena i... Pa nemam. Ne mogu ja. Sad verovatno i izgledam katastrofa i upakana i... Bukvalno zamišljam sebe pre par godina. To je bilo pre samo, ljudi moji, ono, 7 godina, 6-7 godina. Eto. Ne mogu da kontrolišem svoj glas. Dobro, dobro, dobro. Nema veze. Lako. Hvala ti najljepše. Hvala. Pa naravno, kao i svi, volela bih da prođemo sledeći krug, ali iskreno mislim da ovaj put neću proći. IDJ Show. Može kad ide broj 3. Dobro veče, braćo. Dobro veče, braćo. Gde si, bre? Što, brate, ja sam brat. Brate. Vidi, meni je Teodora relativno ono novi pojam. Ja sam, kad sam čuo žiri imena, onda sam istražio malo. Ali ali ne slušam toliko našu muziku i onda nisam baš u tome u potpunosti. Ja sam Ognjen Vuk, a.k.a. Void Main Kirin, to je umetničko ime. Kako ti misliš da evo ja prva to izgovorim? Void Main. Aha. Void Main. Void Main. Ili vam čovek iz praznine. Reci mi autorske pesme, je li tako? Tako je. Ova pesma je Kreni. Ajde, ništa, vidite, prezanimljiv si, znači, ajde. Pišićan. Ja idu, čekam na čar. Ja evo, umirem od smeha, ali se suzdržavam. Pišićan. Može? Smatram da imam taj kvalitet koji je potreban da bi neko bio umetnik. Ej, nebitno koga ti znaš, samo zapali taj blunt, nek tim se raširi sad. Okej, gle, ne treba mi ona, meni samo treba cash. Upadnem u klub, uvek smoking sesh. Kad napraviš se lud, lakat popiješ, mojih ljudi ima svud. Kreni ako smeš, ne treba mi ona, meni samo treba cash. Upadnem u klub, uvek smoking sesh. Kad napraviš se lud, lakat popiješ, mojih ljudi ima svud. Kreni ako smeš. Bravo, brate! Kreni ako smeš, bat! Super! Ti sve si nas ovde razmrdao, to je poenta cele priče. Prezanimljiv si, frizura, nokti, znači... Vrh, ko je radio bit? Čekaj, ti stvarno više treba keš nego ona? Naravno! Daj! Niste. Šta će mi ona kad mi treba keš? Brate, ali onda kad dođe keš, onda ti treba ona. Na... Pa znači, sad to ćemo, to ćemo vidjeti. Će brate, pričat ćemo jednog dana. Ona za keš. Naći će se neka kad ima keš, onda će naći neka. Ne trebamo ona za keš. Da. Hvala ti mnogo. Znaš šta, sad posle tebe ima težak zadatak. Takmičarka s četvrte pozicije mora da iznese neku energiju. Može slobodno kada ide broj 4. Ajde.
Ja sam Teodora Mitrović, dolazim iz Beograda, imam 18 godina. Ovo takmičenje sam se prijavila da ostvarim svoj san i da pokažem svoj talent. Kada je konkurencija u pitanju, nadam se da je neću imati, jer želim da pokažem sebe u najboljem svetlu. Aha. Odabrala si baš Teodoru i baš tresi tresi. Imamo velike očekivanja sad. Potrudit ću se da budem što bolja i da vi budete što zadovoljniji. Pred kluba parkiranje novi AMG, a u klubu pijena smo ja i BFF. Tvoje tablice sam prepoznala PST, a sa pogledu te traži svuda OMG. Da sam trezna ne bi ovo bilo CCC. Promenila bi to da bi se više fokusirala na pevanje nego na igru. Stop! Dobro. Ponela te pesma. Tebi mikrofon šeta. Znaš, pola te čujemo, pola te ne čujemo. Znaš, onda si mnogo više dala energiju na sam ples, a odlutalo je, znaš, da nama pokažeš opet da umeš da pevaš. Tako da, hvala ti svakako. Hvala. Što se mog igranja tiče, tu sam veoma zadovoljna. Pevanje tu i tamo, ali sve u svemu je okej na kraju bilo. Hvala celoj grupi. Hvala ljudi. Nova grupa je tu i mi smo ovde zajedno sa njima da proverimo kako se osjećaju pred izlazak na stage. Hoćeš ti da prvo sa damama, pa ću ja sa damom sa moje strane i sa jedinim večeras u ovoj grupi muškarcima koji je sa nama, koji ima izuzetan styling. Hajde krenite. Pa Danica, danas baš nevjerovatno, ono, baš mi je dala reč, kao izvoli Andrija. I onda da kažem još nešto. Kao je počastvovan sam. Odakle si ti, kako se zoveš i predstavljam se, daj nam nešto u tri rečenice onako da bude svetski. Ja sam Mina Blažev, imam 18 godine, dođem od Skupje i privozbudena sam što sam tu. I se nadam da kak vidim delo ti je 12. Kako mi je slatko kad tako priča, kako mi je slatko. Hvala puno. Ja mislim da ćeš ti tom harizmom da pobediš. Mene je već ona osvojila, nije znači ništa da kao sad favorizujem ili tako nešto, ali iskreno ali pre nego što se kamere uključile, bilo je neverovatno i ono prelepo se osećam. A ti? Ja sam Milena Brzaković, dolazim iz Aleksinca, imam 25 godina. I ja mislim da ćeš da ti iskidaš danas. Hajde da proverimo i šta treća devojka iz ove grupe radi, čime se bavi, kako se zoveš? Ja sam Sara Ilić, imam 18 godina i dolazim iz Pančeva i rešila sam da izađem iz sobe i da pokažem šta znam. I da pokidaš. Tako je. Želim puno sreće. Za tebe sam čula da imaš autorsku pesmu. Tako je. Da si došao da se predstaviš, da pokažeš sebe, svoj imidž, sve. Da li veruješ u sebe 100%? Upravo. Mani si već kupio izgledno izgledom, znači, brate. Hvala ti lepo, brate. Hoćeš da nam se predstaviš? Naravno, ja sam Đorđe Ćulapić, imam 26 godina iz Beograda i želim da pronađem mesto na muzičkoj sceni u Beogradu. Đorđe, sigurna sam da ćeš ti pronaći svoje mesto na muzičkoj sceni, da ćeš pokidati i žao mi je vaj, ali mislim da ćeš ti osvojiti Teodore na srce. Spremna sam da ostavim odličan prvi utisak i mislim da će tako i biti. Baš sam srećna što ću učestvovati u ovako velikom projektu. Moji su nakit, ruke tvoje oko vrata, puni bulevari mi nameti aparata, u više na vrata, pilo se do sunovrata, budi mi nagrada, noć kad nas savlada, pucaju srce me tak leti kroz sejo, svaka tvoja lepa reč za mene ko Martini je, samo prikaži mi snove, sve kao na Sici je. Sviđa mi se džemper, sigurno ko Lučije. Ti si rekao da sam ta, samo tvoja misica. Nežna kao ptičica, prefrikana lisica. Stani, spusti gard, daj budi mi dar. Oko tebe imam posla kao niko do sad. Spremala sam se dugo, spremala sam se nekako i psihički i fizički. Oko nas su dim i mrak, osjeća se miris jak. Ukloni mi pritisak, hajde pođi sa mnom na moj znak. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata, puni bulevari mi nameti aparata, u više na vrata, pilo se do sunovrata, budi mi nagrada, noć kad nas savlada. Hvala. Super. Hvala vam puno. Vidi, meni se ovo sviđa. I meni isto. Bukvalno, ja bih... Jel ti malo niska ova pesma, jeste?
Jeste, jeste. Ali ona se super snašla zato što super, je to super. Baš onako fazonski odradila. Nikola je toliko originalna da je vrlo nezahvalno, pogotovo u ovim njenim, da kažem, stilovima da se isprati. Ko očekuje da čuje original, to je teško, ali si se, što kažu, oni odlično snašla i nekako si plivala kroz to i nisi ni mislila o pokretima, sve to nekako teklo. Tako da, da. Prirodno je bilo. Da, super. Super, super. Hvala. Hvala. Šta ćeš da pevaš? Vudu, vašu pesmu. Vašu, pa nemoj, molim te, isto smo godište. A ne misli na tebe, nego tebe i Devita. A upravo si, moje je greška. Ja bih voljela da se vidimo u finalu, ali vidjet ćemo, ne znam. Voljela bi to, voljela bi to. Volela bi to, volela bi to, volela bi to. Moji prsti, prsti klize po njoj. Prave melodije, pijem viski, ne znam broj. Spognja lutam, lutam noć u gradu, nisam svoj. Mir s njene kože podsjeća me na Dior. Mala je u gasu, samo juri modu. Glumi višu klasu, da se oči bodu. Isprazni mi kasu, lagano u hodu. U crnom donjem vešu, barbi zapali mi sobu. Ljubim njeno telo, ten karamelu. Ima 100 stepeniko u sauni je vrelo. Na njoj svetli neon, baš to sam teo. Svake noći crne pare trošimo na belo. Moji prsti, prsti klize po njoj. Prave melodije, pijem viski, ne znam broj. Spognja lutom, lutom noć u gradu, nisam svoj. Mir s njene kože podsjeća me na Dior. Želim da budem u top 12, zbog toga sam se prijavila, naravno. Sviđa mi se, nešto mi se sviđa i ima tu potencijala. Iako mi, znaš, nisi na prvu najiskrenije, znaš, zato sam te i pitala jesi došla ovde da nas osvojiš. Yes. Imaš i čak i neki onako seksi moment u glasu, čak i pokret, znaš. Tako da ima tu mesa. To mi se sviđa, znaš. Rekla bih ja da ne vidim apsolutno ništa. Ima nešto. U smislu da nemam sa čime da baratam. Meni je vrlo zanimljivo bilo i nekako se snalaziš dobro u svemu tom. Mm-hmm. Hvala. Nisam potonula, umorna sam i nisam baš u potpunosti zadovoljna. Zdravo, moje ime je Đorđe Ćulafić, imam 27 godina, iz Beograda sam, sa bežanske kose. Bavim se muzikom, manekenstvom, ugostiteljstvom i kulinarstvom. Tako da radim tri posla, malo se zezam, malo pevam, malo igram i tako. Mislim, preživljam. Ti si baš svestan, znači, čovjek. Znači, sad hoćeš da pevaš dok kuvaš i dok se šetaš po pisti od kuhinje do bara. Gol. Da. Šta ćeš da pevaš? Pevaću svoju autorsku pesmu, zove se Zora. Vaš. Ajde, može Ajde, Matrica. Ajde da čujemo, pa da, pa ćemo da dokumentarišemo. Da. Prvi vidim cigare, miriše na seks. Sedi pored kade, vino bi na eks. Dolari je rade, sama pravi keš. I kaže da voli kad broji pa broj. I nije signorita, ritam vozi je na nekulturu. Gori u klubu, donosi turu. I svi je gledaju boginju nevolju, bili bi zajedno, al djavoli nam ne daju. Ja mislim da bi bilo dobro za celu Srbiju da ja dobijem 1 000 000 evra. Jer bi znao tačno šta da uradim sa njima i znao bi sa kim da radim i vreme i novac kao i svoj talent bi najbolje iskoristio moguće. Mene zora noće suzima polako, lagano, ti amo. Jer mene zora uzima polako, lagano, ti ja noćas radi mi šta hoćeš, samo radi to polako, lagano, ti ja mo. Jer mene zora uzima polako. Raste relja, cobi, sa svima bi ušao u krevet da vidim šta se tu dešava. Dugo nisam pevao, drugari, ali ne, opet. Ne veze, vamo si autentičan. Meni lično veoma zanimljiv tvoj Super. Način pevanja. Veoma zanimljiv i mislim da treba samo, mislim da možeš baš dobro da se snađeš u ovom fazonu moderne muzike, samo treba neko da te usmeri jer kapiram da ono, prilagođavaš se, a mislim da bi baš trebao da odabereš ovu muziku kojom se mi bavimo i da bi se tu snašao i bi dao to nešto novo. Divan savjet, hvala vam najljepše. Lepo. Hvala. Hvala ti.
nam dolazi i odakle nam dolazi? Od Skopje, ja sam Mina Blažev, imam 18 godine. Dobro. I tu ko sam sada si ispolna mojata najgorama želba u životu, tako da se nadevam da kak je bilam delo tije 12 nad prva ruveće. Ili me razumete ili ne? Razumem. Pomalo. da. Razbira. Da. Pričam srpski, ali ne toliko dobro, tako da zato malo dobro. Makedonski bolje. Nema veze. Razumemo te poprilično. Pa prethodno sam bila i na drugo show prijavena. Mm-hmm. Isto ja predstavljam Makedonija na Detska Eurovizija. Dobro, znači imaš iskustva. Imam, pa imam, da. Super. Dobra. Ja bih onda da te čujemo. Šta ćeš? Vukovi od Emina. Super, odlično. Dobro mi je ovdje u gradu duhova. Ne treba da glumim da sam 100 put umrula. Dušmani, ja nemam suze i njima da vas počastim. Radujte se što ni osmijeh ne mogu da osjetim. Pa neki poseben ritual nemam, obično se ostavam do momenta pred da iskočam na scena. I кога ќе искочам, веќе заборавам на све и пробувам да бидам своја и да се представам најдобро што можам. Кога станува збор за конкуренцијата, не, никогаш не и се плашам. Ја волим када од мене се краде, ја волим љубав за вуковима, да ме разнесу на ситне комаде и да ме дјеле са кумовима. Ја волим само кај љубав је бол, сама им најбоје сервирам сто с вуковима. С мојим вуковима. Искрено сум задоволна со тоа што имав малку време да се спремам. Душмани, ја немам сузе и нима да вас почастим. Радујте се што ни осмјех не могу да осјетим. И ја волим када од мене се краде, ја волим љубав за вуковима, да ме разнесу на ситне комаде и да ме дјеле за друговима. Ја волим само кад љубав је бол, сама им најбоји сервирам сто с вуковима, својим вуковима. И? Много добра група. Много добра група. Било је онако, онако. Баш је добро, стварно. И веома и емотивно, и сама интерпретација је одлична. Значи, певаш као велика. Хвала пуно, мало имам трема. Нормално, све разумемо. Како певаш кад немаш трема? Да. Много боље, искрено. Тако, право. Хвала ти што се пријавила за ово такмичење. Супер, хвала. А и немамо, имам Мина нека на... На сцени, нема. Па биће. Па биће. Тако је, бре. Хвала вам пуно, група. Људи, хвала вам најлепше. Хвала, људи. Пријатно. Ћао. Супер, довиђења. IDJ Show. Баш смо фрци. Реално, остало нам још две групе. Да, све су боље и боље. Али буквално, као да оно најбоље за крај. IDJ Show. Нова група је ту. I sada ćemo da proverimo kako se i oni osjećaju, da li su spremni za stage, ali pre svega moram da dam prvo reč našem poznatom TikTokeru, Neci. Neco, dobrodošao. Bolje vas našao. Kako se osjećaš? Jel si spreman? Iskreno, veoma sam uzbuđen, zato što je ovo jedan veliki show, program. Kako ti se čine devojke iz svoje grupe? Prelepe su, ja ne znam koja je lepša, bukvalno ne skidam pogled sa njih. Mm-hmm. Još koja je talentovanija. Ko ima najveću tremu? Što me zanima. Mislim da svi imamo. Pa mislim da svi imamo tremu, da. Svako na drugačiji način proživljava i ne mogu da kažem da je to strah, ali neka pozitivna trema, čudan feeling koji ne može da se opiše. Ljudi, želim vam puno sreće, nadam se da ćete pokidati. Čula sam da imamo i devojku koja će da peva i etno, i balade, i da će tu svega biti različitog. Držim vam figije, pokidajte srećno, vidimo se. Hvala. I dobroveče, nastavljamo sa kandidatima. Prvi kandidat, to sam ja. Da se predstavi. Dobroveče, dobar dan. Zanimljiva frizura. Hvala. Izvoli patike.
Normalno. Ja sam Neca, dolazim iz Kobalja kod Smedereva, verovatno me neki znaju, neki ne, ali evo biće prilike da me upoznaju. Bavim se snimanjem TikTokom, volim da pevam, da igram i generalno da pravim show i zbog toga sam došao ovde. A generalno mislim da se bolje snalazim u muzici nego u realitiju. Mogu da budem baš veliki showmaker, ukoliko ja to želim i ukoliko dam svoj maksimum. Zbog čega baš iDJ show? Pa baš zbog toga što kada je, na primjer, jednom Relja rekao ako si gladan uspjeha, ovo je baš pravo mjesto za tebe, ja sam rekao da, gladan sam uspjeha i ovo je pravo mjesto za mene. Zbog te rečenice, to je to. Da. Dobro. Ništa, ja bih onda da vidimo koliko si gladan. Šta ćeš da pevaš? Pa Mi amor od Relje. Dobro, dobro, znači dva boda za Relju. Izvolim. Hvala. Halo. Ko je? Na TikToku prolazim kroz taj hate i nekako čovjek se brzo navikne na to, ali eto, bilo bi mi krivo da neko misli da, na primjer, ja sad ne znam da pevam. Da, izvali. Usa. Kad dolazi u mene. Je, malo kasnije ću doći. Idemo, ljudi. To! Pa kaže, mi amor me zove, kaže mi halo. Baby, sanjam bele jahte, ceo živo da nas prate. Mi amor me zove, kaže mi halo. Halo. Baby, hoću lance zlatne oko sata, dijamante. Mi amor me zove, kaže mi halo. Hoću svuda da je vodim, najlepšu decu da rodim. Mi amor, kaže mi halo. Halo, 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 halo. Hej, zvoni mi mobilni halo. Moja baby hoće novi Louis V. Te amo, te amo, te ajmo malo shopping Milano. Pa ja volim te Dorine pesme i generalno ona je stvarno jedna velika zvezda. Ej, moja svetice, grešnice, zna sve prečice do srca moja grešnice. Ključ i šestice, a grudi, idemo i na vratima hotela sve te zvezdice. Mi amor me zove, kaže mi halo. Neco? Kako si zadovoljan? Igrao si i onda malo nisi obraćao... Volio bi da možda malo usporim sa plesom, a da više pokažem ovo što umeš. A ti ne možeš, ti to ne umeš. Ti prosto moraš da si non stop tako u pokretu, jel da? Da. Moraš to da kako Ali generalno, kad sam vežbao, bilo je mnogo bolje. Ode ceo dan, koliko god, mislim, ne znam koliko ljudi prošlo. Ceo dan kao tu, ajmo ljudi, možemo mi to, ba sam bio pozitivan i... I tu si izgubio možda i energije. Ne, ne, ne. Nego ja sam uzad kad sam stao ovde, ova cena je stvarno prelepa i velika, onda me malo drnula trema. Dobro, to je normalno. Znaš kako, ja bih svakako kod tebe pohvalila tu upornost i tu želju za uspehom. Hvala. Hvala ti što si tu želju podelio zajedno sa nama i hvala ti na izvedbi. Iskreno sebe očekujem i u drugom krugu, a ako ne i u finalu, baš zbog toga što smatram da eto drugačiji ljudi treba da dobiju prostora na ovoj velikoj televiziji i da im se pruži šansa da rade na sebi. IDJ Show. Sijam kao milion, a ti si u mraku s njom. Priznaj šta se skrivio, šta si to sad učinio. I direktnom linijom, dođi po mene, budi moj. Da druge ne bi birao, kad bi si kraj mene smirio. Moj si favorito i to i to, tebi sve se oprašta. Volim te ali, samo smanji, bar malo doživljaj. Moj si favorito i to i to, nervni sistem pomeraš. Stani malo, bit će ti žao, kad ljubav oteraše. Ono što bih promenila jeste da bih se opustila, nekako bih više verovala u sebe i ne bi toliko gledala na druge više koliko na sebe nekako. Moj si favorito i to i to, tebi sve se oprašta. Volim te ali, samo smanji, bar malo doživljaj. Dobro je, hvala, hvala. Dobro. Ko će? Evo Vuksan. Ajde. Meni je ovo super. Vidi se da nemaš nikakvu frku od svega ovoga. Čak si pevala pesmu... Ne bi se složila sa tim... Nema veze, umeš te da izneseš, šta znam. Čuje se da zna, ali se čuje i da je mala frkica. Provladava trema malo. Da. Čak si pevala ove momente koji su meni omiljeni gde Vučićka peva ovaj refren. Ja to volim isto. Da, taj deo si lepo iznela. Hvala. Tako da meni je to sve više nego korektno.
Meni je fantastična tvoja boja vokala. I hvala puno. Mislim da sa tobom može da se radi i treba da se radi. Ja bih volila da radim s vama, tako da ako postoji prilika, naravno prihvatit ću. Hvala. Hvala ti. Hvala vam puno. Ćao, ćao. Ja sam Anđela Petrušić, dolazim iz Kotor Varoša, Bosne i Hercegovine i imam 18 godina. Za ovo takmičenje sam se prijavila jer prvo volim muziku i nekako ovaj show mi je nešto nevjerovatno i prvi put da sam se zainteresovala za nešto, čak sam busom došla sama u Beograd. Vjerovala sam jednom u heroje, bila sam na tebe slaba. Vjerovala sam jednom u nas dvoje, možda vjerujem mi sada. Tvoje ruke sam mi odnose, ovo malo nade optimizma. Vjerovala sam ljubav da postoji, zbog nje više nisam čista. Uvijek možeš me potražiti, negdje ispod ovih ruina. Tu se duša ne da daviti i bez zraka bit će živa. Uvijek možeš me potražiti, kad nas bliži ta daljina. Naša tijela bit će spojena i kad mi srce migrira. Ne boli me grlo od tolikog deranja, što moram da kažem tako, jer dijafragma je tu svoje učinila, a ne grlo. Uvijek možeš me potražiti, kad nas bliži ta daljina. Naša tijela bit će spojena i kad mi srce migrira. Hvala, hvala. Takav volumen imaš. Dakle, glasu, izlazi da to, taj glas. Nevjerovatno, ja sam morala da skinem i nisam mogla ovo. Da, baš je bilo na granici. Kad probija limite. Volumen i u visinama si bila super. Ludilo mozga. Znaš. Od mene imaš ludilo mozga, eto. IDJ show. I može kandidat od brojem 4. Sad i ti moraš, budeš dorasla zadatku. Zdravo, ja sam Jana, imam 20 godina i dolazim iz Boljevaca, to je mesto kod Beograda. Nikad nisam imala priliku da se takmičim i da neko radi sa mnom, ali muzika je moja velika ljubav i bavim se, pevam po porodičnim slavljima, gde god. Kad neko poruči. Kad neko poruči, ja sam tu. Hoće ti hoće štediš pare u stvari, porodici. Hoće ti umetničko ime biti Jana 2 ili? Pa može. Samo na noć od Henije. Pred nas imam baš veliku tremu. Žuri se, u čepu obija tišita, mada bada parking tu kod moje ulice. Javila je tati da će kasno da se vrati, da do jutra ljubi se. Opet sitni sati, ona hoće da mi svrati. Sija kao safira na ruci, dijamanti, sutra nema je na mapi i ne želim da se vratim. Adio amor, samo na noć, samo na noć te krijem. Nisam ja loš, nisam ni dobar primer. Moji prvi utisci su, jako sam zbunjena, pošto prvi put imam ovakvo iskustvo i nikad se pre nisam takmičila ni u jednom takmičenju. I onda sam, trema me malo uhvatila previše i mislim da su i drugi čuli da sam bila preplašena, tako da... Još jedna grupa je ovde sa nama i naravno tu smo da proverimo kako se i oni osjećaju. Ljudi, imate li tremu? Pa ogromno je. Boga mi, da. Nije svejedno. Da. Nije svejedno. Mislim da su ovo jedni od retkih koji priznaju da zaista imaju tremu. Da. E, a znate što sam htjela da vas pitam? Mi uglavnom nekako tako pokušavamo da saznamo neke informacije o vama pre nego što krenemo da pričamo. Međutim, mene je sad zanimalo, da li imate neke informacije o nama? Da li ste čuli nešto od ostalih kandidata? E, ja moram da ti kažem, znači, devike su poludele za gospodinom. Znači, ja sam šokirana. Ja ovo prvi put čujem. Devike su poludele za gospodinom, znači samo njemu pričaju, tako da vam je odličan potez što je on voditelj. Okej, okej. Dala mu je 50 evra da kaže ovo, da vam otkrijem tajnu. Imam jedno pitanje. Kad ga postavim, hoću da mi kažete bar jednu rečenicu zašto. Da li mislite da ste vi baš najbolji u ovoj grupi od vas četvora? I zašto? Zašto? Kažite mi zašto. Mislimo da nam je najjača ekipa do sada. Da, definitivno. Ali da li mislite da za vas da ste... Kao grupa. Da li, možete da, kao grupa da se predstavite, ali ja sam mislio kao zvali? Lično. Pa sad, brzo što da. Ne znam, daj, baš sam tako za tečas pitanje. Tri i po čoveka.
Cijelog čoveka, da. Ti si Jip. Pa, prate, dame moraju da budu cele. Ljudi, srećno, vidite se na stage-u. Ćao. To bi bilo to. IDG Show. Ej, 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 ej. Samo ja, braća, sad imaju sve što smo želeli pre. Svileni Gucci na očima, Louis i jakne Moncler. Drip, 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 Cartier. Drip, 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 mami je. Pravo iz kraja, sad zemlja je mala jer punimo klubove sve. Šareni hudi meduze na grudima nosi sad ceo moj gang. Drip, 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 Cartier. Drip, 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 mami je. Drip, drip. Dobro, mislim, iskreno, ja nisam sad nešto otkinula. Znaš da si me sad nešto oborio s nogu. Okej, okay, meni je može tu da se radi. Ja bih voljela malo da ti napucamo neki styling, razumeš, s obzirom da hoćeš da se baviš repom, rate, mora malo nešto, znaš, previše obično. Šalim se malo. Daj bre, ali... Tanko je to, mora deblje je. Znam, znam, znam. Ali okej, okay, u suštini okej. Okay. Hvala. Hvala tebi. Bilo je okej, okay. U najboljem slučaju okej. Okay. Tako da, to je to. Sušila su mi se usta nenormalno. IDG Show. Ja sam Jovana Matijević, dolazim iz Pančeva, imam 23 godine, bavim se pevanjem. Iskreno, imam jako veliku tremu, zato što, eto, pevam pesmu članice žirija, tako da vidjet ćemo kako će biti. Jel vidiš sebe u Top 12? Iskreno vidim. Sad onako udahni, izdahni, šta ćeš nam pevati? To je pesma Tom Ford. Ajte. Ajmo, Jovana. Ove noći showtime, svuda klubom luta. I već na pola puta, bez te žene ka ruka. Navikla na nightlife, samo kažem bye bye. A manje od minuta, i ja sam za njim luda. Crna orhideja mu na vratu miriše. Dok mi šapuće na uvo da mu broj moj zapišem. Miris njegovog parfema ko da me hipnotiše. Kaže pozvaće me brzo čim ortake otiše. Zvaću ga Tom Ford, sve dok ne saznam u ime nije mi dobro. Al neću da to svi vide ko da je otrov. Po srcu menja brzine i baš me brine da ne zaboravi me. Tu je bila malo prisutna i trema, iskreno sam mislila da neće biti, ali kada pevate pesmu, prosto izvodi je članica žirija, radili su ljudi koji sede ispred mene, nije ni malo naivno. Super. I super se ti snalaziš u ovom žanru generalno i oseti se ta tvoja želja. Mislim da se to može da se radi. Drago mi je. Tako da ne znam jer bi... Što bi rekla Teodora, ne bi ja tu ništa dodao. Da. Takođe. Super. Hvala puno. I lepo izgledaš, hvala. I lepo se ti nosiš i plivaš lepo, tako da bit će mi drago da ostvariš svoje snove. Hvala puno. Hvala. Hvala tebi. IDG Show. Bravo. Bravo. Ja se zovem Milica Đerić, student sam na ekonomskom fakultetu, ali iskreno ne bih baš voljela time da se bavim, tako da sam ovde došla da... Da, probam da se bavim nečem drugom. Da. Pevanje. Mislim da je prvi utisak dosta važan, ali mislim da svako treba da dobije drugu šansu. Šta bi da nam pevaš? Od Cvije i Edite Film o nama. Može. Zvoli. Film o nama nema drugi deo, ne, ne. Ani prvi nisam gledao ceo, ne. Ti dodirni me bar jednom, da ispravimo šta je trebalo. Ti si bila sve što sam hteo, a nisam čula te odavno. Gde si sada moja rano, i dalje moje srce za tobom ludo je. Sve smo ostavili rano, dok na rukama je zlato, ja tugujem. A nisam čula te odavno, ti nisi spreman da me hladno ubiješ. U našem domu sve je strano, moje srce samo s tobom puno je. Može, kraj. Hvala. Hvala. Moje očekivanje od ovog takmičenja su velika zato što smatram ovu kuću velikom produkcijom. IDG Show.
Hoćeš da se predstaviš? Hoću. Ja sam Olgica Obradović iz Beograda, student elektrotehničkog fakulteta, ali pevanjem... Ni ti ne želiš time da se baviš? Ne želim, da. Daj ovo ljudi, bre. To je bila alternativa ukoliko ovo sa muzikom ne uspe, ali mi je to bio san bukvalno od uvek. Super. Ajde da čujemo. Šta ćeš pevati? Gade od Teodore. E, super. Zanimljivo. Mislim da Teodora i ja nismo slične. Ona je prelepa devojka, odlična pevačica, ali mislim da imamo potpuno drugačiju boju glasa, drugačiji stil pevanja i iako pevamo sličnu muziku, mislim da interpretiramo to na drugačiji način. Još čekam te za tobom ja. Padam do dna, a na presto si me davno stavio. Još ovu noć sebe mi daj, zadnji put u nizu spasi život moj. Imala sam tremu jer sam pevala Teodorinu pesmu, zato što ona bila pravo ispred mene, gledala me, ja sam gledala u nju i... Znala sam da ne treba da zvučim baš kao ona, a opet znam da će me ljudi negde porediti sa njom i zato sam osjećala veću odgovornost. Olgice, kako si ti zadovoljna? Iskreno nisam zadovoljna, drhti mi glas mnogo. Vidi se i ruke ti se tresu. Da, baš mi se tresu. Znaš kako, to je to neiskustvo. Mnogo je bitno da se mikrofon i scena generalno osete pre nego što se... pojaviš u neko takmičenje, ali to ne mora ništa da znači. Prosto pričamo, ja kažem ono što negde mi osetimo i što ne možemo da ne prokomentarišemo. Daleko od toga da ne umeš ovo, samo je potrebno da se s tobom radi ozbiljno i ko zna. Što se mene tiče, ima šans. Ima šans. Jel može bilo što? Mi se slažemo, pretpostavljam govorim i moje Markovo ime. Ja sam ovde. Tako da je to to. Hvala vam, ljudi. Hvala vam najlepše. Ćao. Hvala, ekipo. Ćao. IDG Show. I audicija je gotova za Teodoru i njenu ekipu. Teodora, kakav ti je opšti utisak? Zadovoljna sam. Zadovoljna sam i čeka nas ozbiljan posao. Nije nam lako, moram da priznam. Nije nam lako, zato što znaš, ono, negde u početku nemaš predstavu kakvi su kandidati, a tek nas čeka ozbiljan posao jer nisu završene audicije sve, tako da bit ćemo bolo. Biće čupavo, ali sam sigurna da si izabrala najbolje, zajedno sa svojim timom. Svakako. I hvala vam na tome. Ja moram isto da pitam muški deo ekipe kako se vi osjećate, kako ste se vi proveli od... Bilo ludo i nezabrano, stvarno. Ludo i nezabrano. Pa ćete nam doći opet. Uvek. U IDJ, nadam se da ćete nas pozvati opet. Svaki put. Teodora će sada predati kovertu Vajvaju, to je spisak kandidata koji su... Njemu, jel? Pa njemu, mislim da bi bilo okej. Nemaš follow još uvek, ali imaš kovertu. Čuvaj tu kovertu, pazi, ovde sam držala. Evo tebi moja kjuka kartica. Ovo je spisak favorita koje je Teodora zajedno sa njenim timom izabrala. A vi njoj obavezno pišite na Instagramu, pošto ovo još uvek nije sve zvanično. A mi se vidimo za 7 dana sa... Reljom Popovićem, koji je sljedeći IDJ coach i dolazi sa njegovim timom. Ćao, ljudi. Ćao.